Dobro večer. Ćirilica puna gostiju iznenađenja. Ovde obično dolaze političari koji imaju ograničen mandat, menjaju se, jedni nasleđuju druge, imaju ograničenu teritoriju. Ovo su ljudi bez mandata, bez granica. Oni svuda su omiljeni. Ono što se nekad zvalo Jugoslavija, sad se zove region. Svi su rođeni u regionu, mada neki u Jugoslaviji, ako smeju da priznaju. Mada svi su ovde rođeni u Jugoslaviji. Svi, svi, je li tako? I mi smo političari. Samo estradni. Kakva je razlika? Pa, evo sad, gde je veća estrada? Na pravoj... Imate bagru, imate ološe. Samo kako ćete da nas kvalifikujete? Ne. Političari je strada. Ne. Ovde opiše nešto, ali to je neki muzički obračun. To nema veze s politikom. Gde ima više estrade? Saša, tebe. Gde ima više estrade? Na političkoj sceni ili na pravoj strani? Mrtva trka. Pa evo, što Snežana kaže mrtva trka. Pa tebe pitao. Pa što, pa Snežana odgovorila šta? Ne, on se postavlja strada, a vi vodite politiku. Gotov si! Ja o politici ne pričam. Ja sam samo rekao da je ovo politička estrada, ništa drugo. Ali kad smo o politici, možemo da se prebacimo na ovu fotelju. Ti si bila učesnik nekih političkih emisija. Ja se izvinjavam, kako? Bila si učesnik nekih političkih emisija? Nekih, dnevnika, tako je, da. Ja za razliku od... Smo prešli na ti, to možemo. Na ti, vi, ovde, sve možemo. Pa vi ste skoro u sličnom godištu. Za razliku od tebe, ja mogu da kažem i ono što mislim u live emisiji. Ne moram da se plašim za... Dosta sam ja govorio ono što mislim. Ne moram da se plašim za fotelju. Toliko sam strado. Nije mi još ovoliki stomak kao što je tebe, ti si se sad ubaštrao u ovu novu vlast, tako da opušten. Slušaj, dosta sam bio protiv raznih vlasti. Sad moraš iza. Pa da probam, da vidim. Ko je to? Da vidim kako. Ali mi nešto ne ide. Odlično ti ide, odlično ti ide. Nekoliko puta sam pokušao... Da nema ko ne kaže za tebe, prodao se i Marić. Tako da znaš. Da li ti sebe smataš? Čekaj te pitan. Marić se nije prodao, Marić je... Gotov si Marić, gotov, pa šta? Ja sam se nudio... Slušaj, Jelena, ja sam se nudio da se prodam. Međutim, po ko zna koji put sam samo korisni idiot. Ništa više. Kaže to ljudi. Znači, za džabe. E, ako ti je lakše, mi smo svi ovde korisni idioti, pošto isto za dž radimo kod ovog robovlasnika, tako da... Feudalizam. Feudalizam. Robovlasničko društvo. Čekaj, zašto niko nije poveo neki pokret otpora protiv tebe, Saša, kažu da si ti uveo taj robovlasnički sistem, da neku decu koristiš. Pa šta ti slušaš, Jelena Karleušu, molim te, molim. Ološ. Vidi, Jelena Karleuša je došla u žiri Zvezde Granda pre 3 sezone. Je li preko veze došla? Nije preko veze došla, nego... Ali bilo je čupalo. Ne, bilo je preporuče. Bila je u Istanbulu, je li tako bilo? Ja sam je nazvao posle 7 godina. Pa da, kada me je ova vlast zabranila svuda, jedini čovek koji je imao petlju, Marija, moramo da kažemo... Koja vlast je tebe? Pa ovo iskoristi svaki sekund. Jedan čovek ima ozbiljnu petlju da me pozove i da mi da šansu da me region vidi u pravom svetlu, to je bio Saša Popović. I hvala ti, Saša. Ali čekaj, moram... Čekaj, imamo još jednog gosta iz Nenađenja. A kako te, čekaj samo moment. Pa evo, čovjek mora da uđe. A nek uđe. Stigo je. Aco! Mislili smo da ne smiješ u live emisiju, ali... I ja jednom da dođu posle kada uđe. Vidi. I ja jednom da dođem posle Karleuša, to je zadnje. A to samo ti kažem, politička emisija, dosta si ti čekao Karleuša. Svaki put snimanje kad dođemo tamo, ona stane u žmunje na ulazu tamo u Grand. Čeka da svi prođemo pa da ona dođe. Kao što Zvezda najveća dolazi na kraju. Ti nisi hteo da dođe dok ne uđe Karleuša. Ono je tvoje mesto. Dobro večer. Bravo. Maro. Ali... Da se nadovežem na Jelenu, nije tebe zabranila Vučićeva vlast, nego si se ti u svoje vreme posvađala sa Željkom Mitrovićem, pa si se onda posvađala sa mnom. Bez veze smo se posvađali. Ja sam se posvađala sa svima. Baš me čude da si Jelena posvađala. Čeka. Šta? Baš me čude da si Jelena s nekim posvađala. Ja nisam primetio da se svađa. Ne. Jelena i ja se u stvari nismo svađali. Mi smo samo imali različita mišljenja oko nekih stavova u svoje vreme. To je bilo neka 2000 i...
recimo, 7., 8. godine, je li tako? I onda ja više nisam pozivao emisije. Isto je to bilo i sa mojim bivšim saradnikom. Kako si lepo rekao, vidi, kako drugačije zvuči, ja sam je zabranio. Nisam je pozivao emisije. Čekaj, čekaj. Evo ovde, kada je Saša Popović objasnio čuvene scene, kaže, Brena imala tehniku, a Karloša se o kojem besila. Tako, ko krava, tako je rekao. Citiram. Nisam rekao ko krava. Kako, ja pročitala ovo. Nije tako, to su dodali. Ja nikada ne bi za tebe rekao da si se oklembesila kao krava. Možda bi mogla da kaže... Ljudi! Ne, ne. Možda bi mogla da kaže da si se oklembesila kao tele, ali kao krava. Čekaj, pa ne. June, da. Ne, nije, nije. Nego, znaš šta, Jelena i ja nismo to izvežbali. Pazi, Jelena i ja smo to vežbali. A ti si vežbao, Brena, ovde si rekao da ima 84 kila. I da si kao perce digao Karlošu. Ne, ne. Obrnuto je rekao. Kako je? Da ja imam 100 kila, da je lakše Brena. Nije tačno. Čekaj, da je lakše... Koga je bilo lakše dići? Vidi, Brena je imala isto kilograma koliko sada ima Jelena Karloša. Ne preteruj sad, nismo ista kategorija. Dobro, ajde ovako. Koliko sada imaš kilograma? Ali nemoj... Smeš da kažeš preko tebe. Smem da kažem. Znaš zašto? Doneli smo... Evo imamo vagu. Evo imamo vagu. Imamo vagu. Evo, ajde, ajde, stani na vagu. Najdeblja sam u karijeri, a i u životu. 75. Ali sam visoka 180 centimetara. 75? Pa ja kad sam te digao, ja sam imao utisak da imaš 175. To su godine, Sale. Što su godine? Ti si dizao Brenu pre 30 godina sada i ipak vreme... Vreme da... Evo! Šta čineš? Sada se godinama kilo... Godine su učinile svoje veliko bogatstvo, milioni. Čovek ne diže ništa teže od kašike, tako da... Jesam ozvučen? Ozvučen si, bre. Pa ozvučen sam, bre. Ne, to niko. Jesam ozvučen godinama. Nego sok smo ti si. Ja sam već godinama ozvučen. Pokazao ti je na vino. Na vino, ne pijem, ne pijem. A? Nešto sve. Kada? Juče. Znači ovako... Ne, možeš od sutra. Pa sutra ću opet da prestanem od... Ali možeš sad. Voli me danas više nego juče. Slušaj, on je ovaj... Kad je dizao Brenu, tad nije još u savršenom viljuškar bio. Tad je još na viljuškar na ono radio sad. Možda dugme ovaj. Ne, ovo je sad kompjuterizam. Da sjašite malo s mene. Ajde da se vratimo na ove političke teme. Što ste me zajehali. Čekaj, smijem kod tebe zajeho. Pa mislim, stvarno nema smisla. Ti bi volela. Ajde malo na Snežanu da se vrati. Ajde, nećemo Snežanu. Na divnu damu koja je u jednoj ozbiljnoj emisiji i još ništa nije rekla. Ona nije baga. A mene interesuje, šta je tvoj Dule rekao posle one emisije? Pa pročita je Suzaninu izjavu da će onda uskoro ona njega zajehati, pošto sam ja tebe. I obradovao se. A šta je držimo? Znaš da je Suzanina izjava? Marić, spremio si neka pitanja ili možemo mi sami da nastavimo? Ne, ja ovo čitam moje vaše misli. Ne, vaše misli koje govorite. Sami da vodimo emisiju. Nego, ja sam u nekoliko tih stručnih emisija rekao da je naša tragedija počela kad je u hotelu Jugoslavije Brena uzjahala Sašu i od tada nas jaše ko hoće. Saša, jesi ti na ljudi? Nikad se ne nasmem. I šta sad imaš u to izme? Zato što ne razumno forum. Šta ćeš sad reći u to? Ne, naša tragedija je počela kada su vrhunski intelektualci poput Marića počeli da spuštaju loptu i da prelaze u tabor u kome ne treba da budu, napravili jedan reality i sve je otišlo u trilaj. E, dobra, ti sad uđi jednu malu... A ti to znaš. Naša zemlja je otišla u aut. Kada su vrhunski intelektualci i inteligentni ljudi počeli da sipaju svoje fore, a publika sve više i više na te fore ovako radila. Pa, dobro. To znači kad ti padne dona vilica da ništa ne kapiraš. Ti nešto kažeš ovako. To znači da nema humora više u ovoj zemlji pravog, zaista nema pravog humora i da ljudi stvarno ne kapiraju fore i da ne možeš ti da imaš... Dobro, ali zvezde Granda imaju izuzetnu gledanost i kapiraju ljudi. I zdrav humor. Naravno, zdrav, da. To je zdrav, ne namešten humor, zato i ima toliko gledanost. Ja stvarno kažem da naše ljudi dosta... Mi smo ranije imali... Ranije smo, kad sam ja bio klinac, gledali humorističke emisije, inostrane produkcije, kao što je Monty Python, kao što je Benny Hill. Pa ne znam da se neko osjeća Dave Allena, koji je najbolji stand-up komičar i dan danas po meni. Ali sad to nekako, nekako se naš humor ovdje u ovoj zemlji sveo na to ako neko kaže da izmineš dupe. I onda kad se oni kao, ah, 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 to je smešno. Nije to... Pa danas je reality humor, a prvi put da im je servirano nešto što je spoj nespojivog, ljudi koji stvarno nisu nekako spojivi od branše. A zašto ljudi gledaju Zvezde Granda? Ranije su gledali zbog mladih talenata, zbog njihovog briljanta. Sad gledaju uglavnom zbog humora, da se nasmeju, zbog žirija sad gledaju. Zato što je iskreno. Sve je iskreno i nenamešteno.
Pa kad bi ti mogao da vidiš Mariju Šerifović koja skoči, urliče, dere se, viče, pravi haos nikad. Vidi, to stvarno je, možda čuješ vidiš samo... Čuješ njene pesme i poklonište kad peva. Ti nju vidiš na koncertima, ti nju vidiš, ne znam, možda u nekoj emisiji gde ona odgovara ozbiljno i tako dalje. A mi ovde sve radimo da iznerviramo, da bi njenu reakciju, razumeš, prikazali. Jel ona stvarno se... Da bude fina, jedna smirena osoba. Ili Jelena, osoba. Ne, isto je takva i Jelena, Jaca i svi, mislim. Ili recimo Viki u odnosu. Ja ne skaču. Čekaj, ti njima... Viki teško iznervirati. Ti njima, Saša, da šta će oni da govore. I ovaj humor, to pišu neki humoristi. Da, i sad, da, da, da. Ti to njima... učimo noći. I onda oni noći. Noći učimo. No, mi ne spavamo, mi to učimo. Čekaj, koliko vi ne spavate i učite? To su noći i noći. Da li ti misli da bude, da li ti misli da? Znači ja, od 2 do 8, 9 uveče da sedim, da snimam emisiju, i da ću od 8 ujutru od 2 da učim tekst. Jedno izdržim i ovo da sedim od 2. Kažu da glumci govore za nas, mi samo otvorimo usta. Ne, ja sam čuo da vi govorite ovo na playback. Samo otvorimo. Slušaj, ti kažem jednu stvar. Juče smo snimali Zvezdne grande. I Jaca Lukas juče tamo negde u fundusu u našem studiju našao vrata. Naš vrata onako kao scenski element koji služi i čovjek tamo ove naše radnike, kaže, stavite mi vrata između mene i Karleoša i Jelene. Naravno. I sad pazi, niti sam ja znao, niti je Jelena, niti je bilo ko od nas znao, zašto je on tu sad doneo ta vrata? A nije ni on znao. Ja sam znao. Ja sam znao. Ali znao je, vidi. Ja sam znao, znaš što sam... Slušaj. Prvo što sam radio bilo je... U jednom trenutku on je ispisao ispred sebe direktor, pa sad stoje vrata, pa ide njen sto. Prezident, direktor, da. A tamo je stavio Jeca sekretarica. Da, znači nisam ni videla šta mi stoji cijelo emisiju. I gledaj, i sada iz nevezanog, potpuno iz nevezanog, čovjek je otvorio vrata i krenuo da dijalog. Da naučuje kafu. Mala dve kafe. Mala da, dve kafe, mala dve kafe i gledaj sada. Mala dve kafe i to je trajalo 10... To je trajalo ako jedno... Ako me traži Popović, nisam tu. I onda mi je nešto... Ne, nije važno, nemoj da otkrivate šta je. Onda mi je na pamet pala ona kancelarija Šojićeva, znaš Šojić, jednu kancelariju sa onom tajnom sobom. I onda se rekao, mala, kad ovo sve završiš, dođi ti objasni neke stvari pozadi tamo. To je tajnu sobu. Gde bi se scena završila na tome, jer ja dalje ne bi išao, stvarno. Čekaj, ona kaže da može u zubima da te nosi. Sad je rekao da može u zubima da te nosi. Pa dobro, to je naša paša. Ne može imati veštačke zube, nisu dobro za kaču. Ne, ne, ne imam ja veštačke zube. Dobro, ali hoću ti kažem da to sve ide spontano i da mi nikad ne znamo šta će se... Ne, ja i Jeca smo stvarno... Čekaj, Mariću, preskočio si sad, dogovorili smo se da ćeš pre ovoga nešto drugo da pitaš. Daj, drži se scenarija kojim smo vežbali. Čekaj, vi ste vežbali scenarija u novinama i zašto? Je ovo deo scenarija? Šta piše? To je deo tvoje scenarija. Nema tebe, nema tebe. Ako je rekao Boki Milošević? Čekaj, Boki Milošević kaže, u žiriju Zvezda Granda sedi samo bagra i ovo. Ne, ja ti nešto kaže, vidi. Kako se u zatvor ne ide preko određenih godina, kako preko određenih godina ni vozačko dozvolo se više ne važi, tako ni izjave ne važi. Čekaj, važi ovo i preko 80. Preko 80, zaista ne bi komentarišao. Dobro, Alzheimer je tu uznapredovao, nećem uzeti za zlo. Ne, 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 nije, nemoj da vređaš, to je veliki umetnik, sve, ali zaista ne te uzim. Može, može, može. Što baš ja? Pa tebi se da. Ovdje je sve dobro. Ja ovo možda radim prvi put u životu. Pa ajde. Nos, nos, Marija i obrazi. Šminkerka Mara. Znaš da ti stoji da budu šminkerka Mara. Izvolite. Ali mislim da je tajna uspeha Zvezda Granda što se ovakva ekipa nikada više neće ponoviti, koji je imao ovakav fluid, ovakvu hemiju, ovakav format se više nikada, dok traje, traje, ali se više ponoviti neće. Ne, ne, sve ima rok trajanja. Ovo je konačna odluka. Vidite, kažem, otkud sam ja kad sam sastojao žiri, otkud sam ja znao da će to biti jedna bagra? Ne, evo, jedna bagra. Ja samo stvorio bagra. Ne, ne, on je samo stvorio predsednik žirija Boki Milošević, on se kandidovo, kaže Karleuša, može da ocenjuje Moleraj, Bosanca sam učio note, Viki nek dokaže da ima diplomu Muzičke akademije u Prištini, Saša Popović me terao da učestvujem u realitiju, da spasem dušu.
A njegove čerke pevaju u grandu. Šta pišeš za Acu Lukasa? Nema tebe. Ace Lukasa nema. Pa zato što bi on jedini odgovorio onako ako ne valja. Otvoreno pismo. Pazi, popio bi, Aco, popio bi takvo otvoreno pismo da bi ona otvoreno pismo Željka Mitrovića bila smešna prema tome. Vidim, ako ja neću to komentarišem, zato što je to jedan veliki umetnik. Tako je. Tako je. Ja veliki gospodin. Ja veliki gospodin. I ne verujem da je to... Iz ličnog iskustva nije važno više nikoje surove. Da je to baš tako interpretirao kako je to interpretirao u novinu. Ne, kaže, o suvini neafirmisani pevača odlučuju neobrazovani, nekompetentni ljudi. Ali tebe ovde je nešto... Čekaj, zašto je on tebe poštedeo? Pa zato što, kako se zove, zato što sve njih smatra za jedne ljude fine koji će to eto da prečute. A da mene se zna da neću da prečutim ništa. A zna se dobro da ja nemam dozvolu za nošenje oružja, ali i gore da mi daš olovku nego pištolj. Ja bih vas molila da više ne pričamo o Bokiju Mrošiću. Ne, ne, ne pričamo o Bokiju Mrošiću. Ja Bokiju sam malo prekao da ga jako cenim, da je to jedan veliki umetnik. Ja ga izuzetno cenim. I da mislim da, zaista ne mislim ništa ružno kad kažem da kad postoje nekih određenih godina sa čoveku ne treba uzimati za ozbiljno i to što kaže. Jer ima neke stvari, doćemo i u te godine, daj Bože. Neke stvari ne možeš više da kažeš onako kada razmišljaš onako kako si razmišljao pre 10-20 godina, kada si imao 50 ili 60, ti sa 80 nešto godina. Znaš, ja srećam ljude po Nemačkoj koji idu i psuju bilo koga po ulici, jer imaju nešto, sam desi nešto nervozni su, su matori, jer im je dosadno. Čekaj, njima je to dozvoljeno? Po meni je to, čekaj, pa zašto spuštaju ljudi zatvor? Zašto ne možeš da leđeš u zatvoru s 90 godina? Prvo, Marić, ti kažem, star, Boki Mrošić ima 85 godina. Evo, ja sebe stavljam u tu poziciju kad ja budem imao 85 godina. I kad budem, ako doživim te godine, čekaj, ako doživim te godine, meni će isto, i ja bi isto tako možda reagovao i bilo bi mi krivo što je možda još jedno 100-200 ljudi u ovoj državi nisu postali zvezde grande. Svi će do tad biti zvezde grande. Čime se ti, Bosana, zamerio Boki? Ne, ajde ne pričamo više o Boki. Mislim, nije imao veliku reklamu za život. Ali bi samo rekao jednu, ajde da budemo, uozbiljimo stvar. Lično, mislim da on čak nije to ni rekao, obzirom u kakvim, gde je dao intervju, jer je sklodno takve novine slične, sve novine danas, bilo šta da se nakašneš, oni će reći da si povratio. Izvinjavam se. Bićeš u Informeru naredi 7 dana. Ne, ne trebam da budem. Ali, samo dozvoli. Mogu da te skupo košta ove reči. Nema veze. Ali ja mislim da nije on rekao ovo, a ako nije rekao, ukoliko ne bude demantovo u roku nedelju dana ili 10 dana, to što je navedeno, u smislu da smo mi bagra i da smo mi ološ, e, onda morat će da, ovaj, možda i dobije... Zašto nije pomenuo Snežanu i Jasovuka? Pa možda za godine i zaboravio. Čekaj, oni ne zna da oni učestvuju u žiriju Zvezdaga. Nemoj da budeš bezobrazan, Bosanac. Ajde, Snežo, daj malo se. Čekaj, kontroliš. Čekaj, on nije ni primetio da vi učestvujete u tom. Nije point o tome, on ima i dve čerke, ne bi bilo lepo da njegove čerke neko naziva bagrom i ološom, tako da treba stavimo tačku. Ja se izvinjam, ja bih htjela da kažem nešto na tu temu i bilo bi lepo da tu stavimo tačku. Boki Milošević zna se ko je i šta je. Što se mene lično tiče, moj je veliki prijatelj, pomogao mi je puno dok sam učila srednju muzičku školu i muzičku akademiju. I neprijatno mi je da uopšte slušam ove priče. Aj, Stežo, sad nemoj biti bezobrazan. Nemoj biti bezobrazan. Izvinite, Bosanac. Ja priznajem da je mene učio note, učio me svemu što je vezano za pevanje. Ja sam samo rekao jednu stvar. Ružno je za ljude sa kojima je sarađivao i kod kojih je svirao u orkestru reći da su ološ i bagre. To mu jedino zameram i ako to ne bude demantovo, onda je rekao. Ne verujem ja da je on to rekao. Marić, spremi još neko pitanje samo o Boki Milošević, pošto je to tvoja neka generacija. Imaš li neku moderniju temu? Evo, evo, rezno. Da li ti, Marić, primećuješ da nekog nema ovde? Ovde nema Ane Bekute. Šta je sa Anom Bekute? Marko je zabranio. Zbog čega? Pa kako zbog čega? Pa zna se čiji si ti, a Ana bira gde će da se pojavi. Partijska priča, tako je. A ja sam prijatelj sa svima. A, dobro. Ja sam ono ko na vladu, za njim u paradu. Pa
pozdravljamo Anu. Ja pozdravljam Anu. Svi je pozdravljamo Ana. Dobila neko trovanje stomaka. Ja sam se zabezeknuo kad mi je rečeno da idemo kao žiri Zvezda Granda na Happy televiziju. Znači, vi ste definitivno postali unisex televizija. Znači, kod vas može svako da dođe. Nema da što smo mi na prvoj. Ne, nema nikog. Mi ne primamo probaj, može svako da dođe. A gledaj. Pa na Pinku ćete vi bez mene. E, da se nadoveže na ove novine. Vidi, pričamo o ovim novinama koje su te neke ili ne znam neke druge, da ne imenujem, sve su iste. E, vidi jednu stvar. I ti si 7 dana svaki dan u novinu. Sve to, ne, ja nisam. Sve to smešno. Znaš ti šta bi oni, ja mislim da to je južnokorejska firma, dali? Pa ja gledam sad Australijan Open, ona Kia je sponsor. Pa znaš koliko se puta ovde Kia neka spomenula? Više nego 1000 milijardi puta na Australijan Open. Neka Kia, ovde Kia. Jer ja kako otvorim portale i novine, ja sam vidim Kia, Kia, Kia. Koja bre Kia, bre? Koja ta Kia? Pa ne, oni su platili da se neka učinu. Nema veze, pričamo nekim Kijama i nekim Sloba. Neki Kia, Sloba, Kia, Sloba, pa malo, malo Luna. Kia, Sloba, Luna, Luna, Kia, Sloba. A šta srade ti ljudi? Ko su ti ljudi? Vidi. Što jednu stvar zreći? Ko su ti ljudi? Aca ne zna na kojoj televiziji. Ja znam, vidim. Aca, pogrešno je osobi to pitanje. Hoću nešto da kažem. A mogu da kažem i u njegovoj televiziji, iza njegove podrom dole, isto da napomenem. Ali gledaj, ko su ti ljudi? Ali držiš u podrumu, Marića. Ko može da napadne? To je Hajat dole. Da te pitam. Hajat je u podrumu. Hajat je u podrumu. Ko može da napadne? Idemo svi u podrumu. Čekaj, bre. Bože, vi ulazite u reality. Ljudi, ko može da napadne? Ko može da napadne emisiju Zvezde Granda? To je da humana emisija. Šta je humana emisija? Prvo, humana je zato što se deci omogućava da se pojave na televiziji, da pokažu svoj talent. Talent. Da postanu slavni. Da napravi u životu nešto. Nešto, tako je. I da pritom ljudi gledaju i uživaju, a ja ti garantujem da veliki broj ljudi gleda i uživa, ne od intelektualaca koji mene zustavlja u ulici pa kaže jao, nikad nisam palio taj kanal, a zbog tebe gledam. Šator zbog mene. Ma gleda. Znači, to je jedna humana emisija, jedna lepa emisija, da lepiš ovom programu. Tu ima i mnogo... I daš koje... I vidi, to je ogromna razlika u odnosu na ove reality programe koji ne pokazuju ništa. I što spaja omladinu i svi krajeva. Koji afirmišu neke ljude koji nisu mogli da se afirmišu nigde u životu, pa se afirmišu negde u nekim reality programu koje... Ali evo, recimo, može u Zvezda Granda se čuju razne poučne stvari, recimo, kad ti opsuješ Karleušu, ona ti pokaže srednji prst. Znaš, to ovi ljudi mora da nauče, to su obrazovni programi, školski programi, da ljudi mogu da se snađu u gradu, kad izađu, znaš, da se ne zbune, da ne ispadnu džibere. I onda samo prebaciš kada li čuješ kako škripi krevet. Na Happy. Šta rade? Šta rade? Evo, otvaramo sad, otvaramo porodilište sad. Sad će da se i porađa. E, imamo da, trudnicu. Samo Aci nešto kažem. Čekaj, izvini. Da nešto ne zaboravim. Da presečem. Aco, samo tebi da kažem. Ana Bekuta se prehladila i Kija. I sad će da dođe Sloba. Ne, ali Kija? Kija, da. Čekaj. A i Sloba je tu. Da Kija bude generalni sponzor iz Zvezda Granda. Čega, ti se nabacuješ? Ne. Ne treba to nam. Ne treba to nam. Kaže, muka mi je od Karleuše, napuštam Grand, kaže Viki. Jelena Karleuša napala Viki Miljković. Kaže, nikakva si riba. Nemaš. To se redovno dešava. Znaš kako izmišljaju novinari to strašno? Upravo se mi je pred emisiju rekla da nikad bolje nije izgledao. Rekaži, Viki, je li to? Pa to je istina. E, ajde, da ću se vaniti. Reci pred kamerom. Konačno, ovo je obračun. Čekaj, Marčo. Da vidimo u ovom konačnom obračunu, da se razreši, konačno. Da se vas dve razrešite. To se neće nikad razrešiti. Vek i vjekov, da. To se nikad neće. Čekaj, Marija, ajde sad ti vodi ovaj deo programa. Pa ne, nemožda, ja konačno... Veruj mi, ona... Ne može ona bez mene. Ja mislim da se treba utvrditi. Čekaj, da se to reši. Da se to reši. Šta je Jelena mislio? Viki, šta Viki mislio? Jeleni, da li ona ima adekvatnu zadnicu? Da li nema? Ako treba da se kupi, da to je da se kupi. Ako treba da se kupi, gde da je kupi? Viki ne mora ništa da se donira. Ona, od kad je u Zvezdama Granda, može sama sebi da kupi. Znači, to ne moramo. A pre Zvezda Granda sam bila jadna, nisam imala prosila. Ako pitaš Sašu, svi smo bili. Svi smo prosili, pa da. Bravo je Saša, osim za a sad će malo da nam poveća honorare, pa ćemo i kupiti, imat ću i za zadnicu i za pari. Evo, to ćemo nauči, ali i ovako mu je teško. Ja kad se ti rekao će Karleuša... Mogu da ti poveća muzicu, ali honorare... Tako je. Kad se ti rekao će Karleuša, budu Zvezdove grade, gledaj. To šta kaže Jelena?
Kad je Popović rekao da je Radonjić biti u Zvezdama grada? Molim šta će Viki da dobije od Jelene, to zavisi isključivo od Jeleninog raspoloženja u trenutku. I od šlagvorta. E, hvala ti, nek si nam ti objasnila sad. Ali slušaj, znamo nas dve, čekaj. Kad je Popović rekao da će pozvati Karleušu u žiri Zvezda grada? Ja sam se toliko obradio, ja sam s Jelenom bio godinama mnogo dobar drug. Jelena, čekaj, ali on priča o tebi, treba replika. Ja sam s Jelenom bio godinama dobar drug i onda se dugo nismo vidjeli. Bije malo sveća, voli drug pasak, pa me opet vratio u igru i tako to je. Kako bi ja volao da vidim Jelo, nisam me vidio toliko godina ni na televiziji, ni ovako. Ni na ulici. A da. Dobro, ti si bio na raznim televizijama zabranjen. Ja sam isto tako pitala, gde je ovaj Lukas, vratite ga, bez njega stvarno ne možemo, pa su te malo vratili, pa su te malo zabranjivali, pa su te vraćali i tako. Ti ja imamo sličnu sudbinu. Ko je mene zabranjivao? Pa mislim te neke televizije gde se nisi pojavljivao. Mene nikad niko ne može zabraniti. Malo ako si bio s njihovim ženama u nekoj vezi ili tako dalje. Znaš ono što se priča. S njihovim ženama je... Ma ne, brato. Dosta! Ništa! Čekaj, ništa! Stop, stop, stop! Ajmo reklame, reklame! Učine za jezik, bre! Čekaj, šta je... Čekaj, bre, Mariću, polako, mi znamo, vidi. Ovo je direktna emisija sada ovog trenutka. Ajmo reklame, molim vas. Pa neka kažu. Tokom reklama. Ma jako, sve su to tračevi. Tračevi koje ne treba komentariti. Mene mogu da zabrane, ali... Čekaj, jer nije rešen taj spor. Ne, to nije bio spor. To nikakav spor nije. A ne može mene zabrane nikom, kad imam tako hitove da oni mora da puštaju te pesme. Kako mi što? Kako mi što da zamisliš neku televiziju bez mene? Teško, teško. Ja, ja... A to onda nije televizija. Ja, ogrome. Udri. Udri. Ali možete zamisliti neko mi što? Ne može. Ne može. Zato ne mogu da zabrane. Snežana, jesi ti nekad postidiš kad se one otmu... Ono se stidi sve vreme. Kad se otmu u kontroli. Ali nemoj da lažiš. Čekaj, jesi se postidi? Ne, postidim se. Puno puta budem trenutno ljuta. Međutim, oni su zaista fenomenalni. I sav taj rejting i sva ta gledanost, ili kako god se to već kaže, 90% njima pripada. Tako da, aplauz jedan za naš žiri. Ja ću nešto reći. Snežana je najkulturnija što se tiče Zvezde Granda. Evo, to sad javno moram. Čekaj, pusti mi da završim. Oni kad se raspravljaju i kad dođe da svađe, ona meni kaže, jel mi isključe mikrofon? Niko jeste. Pa što im dozvoljavaš da toliko seru? Tako da, Emilija... A čekaj, Saša. A tebi neprijatno da joj kažeš da si i ti nagovorio da to rade. A šta ti još kažem? Ne, to nije to. Kaži, šta još priča kad si isključim? Ne, da to bude fina gospođa, iz njenih učbenika su svi učili. Pa što bi Boki rekao, dama bez pokrića. Ajde, čujem, šta još kaže kad si isključim? Ne može poetar da iđe. To je rekao Boki, tvoj ljubljeni koga si ishvalila. Za koga? Za mene nije rekao, da. Ima. Jel si našla? Nema nas. Taj red, verovatno. Mi imamo dušu za sve pokriće. Čak i kad vam psujemo mamicu, imamo pokriće. E, to je fina gospodja. Kome majka? Po zasluzi. Kako utiče na ljude? Snežana, pa zar i ti da se... Vodite nas u podrum. Odmah. Odmah. Ne, morate da se dokažete ovde, pa tek onda da siđete u podrum. Nemamo krevet za Karleuša, ako mogu nekada napravi veći malo. Vireće joj noge. Ja, pa šta ćemo mi sa ovim dugačkim nogama i vi sa tim kratkim pilećim? Sećim tim, sećim nogicama od 30 centimetara. Mi smo idealan par, samo što sam ja povukao na kevu, ono na čaleta. U tome je jedina razlika. Pa sam ja mali kao kevu, ona velika kao čaleta. Aco. Šta ona to pokazuje? Čačka. Pokazuje kako je razvijen, kako je razvijen. Pokazuje ono što ne možeš da pokaže baš totalno. Nema, kaj, daleko bilo. Pa da mora da nosi trouga onaj da me udari neko. Da što je trouga što bi... Marić, ima li političkih pitanja? Ajde malo. Saša. Šta si zapravo s tom politikom? Samo me, ja sam došla samo zbog toga, verujem. Ajde, idemo mi onda kući. Da te izbušim, da te obrukam ovdje u tvojoj emisiji. Ona hoće da se kandiduje za gradonačelnika. Znaš kada će mene ikad niko pustiti u live emisiju više? Nikad. Ja sam je predložio za gradonačelnika, njoj nije dosta. Ti si me... Ona hoće nešto dalje. Jesam rekao da je idealna za gradonačelnicu. Inače, moramo da kažemo gledocima koji ne znaju, a to mnogi ne znaju, da sam ja još kao maloletna devojčica, bila na svim naslovnim stranama čuvenih magazina koje je uređivao gospodin Marić, od profila dame pa do duge, i da je on na neki način bio začetnik
katastrofe koja vam se desila. Ja uopšte nisam odgovoran za ovo što se desilo. Koji godište ti veš? 78. E, vidi, dnevnik 78. godine. Ja sam uređivao BK televizija. Znaš koji je počinio dnevnik 78. Kako? 16. Kad je ona rođena. Dragi gledalci, danas je rođena Jelena Karleuša, buduća velika zvezda naše estrade ovog sekunda. Što? To su svi znali. Nisam slušala. Nisam slušala, ali garant nije bilo baš nešto duhovito. Vidi. Zato što publika tapšila su zato što su plaćeni. Koju sam ja kupio. Sve doplaćeno. Top liste, vidi, iz top liste nadrealista koju sam gledao. Ova fora je inače iz top liste nadrealista glasila je u originalu ovako. Dragi naši gledalci, Nele Karadžić je pričao, danas je rođena Monika Seleš, danas je, kada je taj, ne znam koji datum, rođena je Monika Seleš, najveća tenisačka svih vremena u našoj zemlji. Danas je rođena. Ko ne kapira foru, spusti... Vrhunska fora koju treba ukapirati. Slušaj, kad sam ja bio vanudni BK televizije i meni kaže Bogoljub Karić, što je ovaj Pink koji je dani od nas kad smo mi gospodska televizija, kad smo najbolja televizija? Pa kaže Bogoljube, Šivi Karići, znate da pevate, a ti meni ne daš da puštam muziku na televiziji. Ne možeš da držiš ni kafanu ako nemaš pevačicu. Pa kaže, nađi neku pevačicu. Pa ja kaže, koga je evo Pink uzao glavno, ona je crna. Pa kaže, nađi neku plavu. I mi smo je našli. Koga? Jelenu Karleuša. Čekaj. Što tapšete, gospođe? Plaćene, gospođe, nemojte da tapšete. E, sad smo vas biljeli, molim te. Ti nešto na moj račun, šta? Ne, ne. Ja sam bila zabrinjena na BK televiziji. Ti si šovu, ti si počela na BK televiziji sa šovu. Kako sam počela? Ja počela sa zamom. Ne, ovo su neki... Ne, ovo ti si bila zamljena. Ne, ovaj, ali... Nisi počela sa ono, a što ne bi moglo prvi put? Tako je. A čekaj, koji ti je bio prvi album? Ugledalce? Tako je. I to, pošto niko nije hteo da izda, pošto sam bila neafirmisana, klinka od 16 godina, izdao me tada Diskos, drugi album PGP RTS, a treći... A koji je bio drugi? Apsolutno nebitan. Ženite se, momci, folk, trash. Narodnjak. Tako je, narodnjak. A treći? I treći je izdao Zam i tu u stvari kreće... Neverovatna promena. Nisam ja bio muzički urednik, naravno. Tako je, stvarno je tu krenuo. Posle ste se posvađali. Nismo se tako posvađali. 10 godina nismo. I Mini Max je lansirao i Karleušu. Čak, mene su svi lansirali, bre. Ti, Saša, Mini Max, koji ima neko mene nije lansirao. Svako je pripomogao. Ja bih lansirao, vidiš. Nećeš se vratiti više. Baš, pa ti mene voliš najviše. Ja moram da kažem ono što Lukas nikad neće reći, Marić. Ne, ja mislim da Minimax nije na taj način pokušao da lansira Karleušu. Ne znam, ja... A, ti misliš za... Na šta? Jer ti misliš na ono na šta ja mislim? Da, isto to. Na onu svađu? Nego, puštao je neke tvoje nastupe. Nije, to je bila Brena 30 godina pre. Ti si pomešao. A ja sam isto ko Boki. Pa, Boki, malo Alzheimer uznapredano. Ali... Ali Minimax je puštao svoje... Kad smo se dotakli Minimaxa, Minimax je stvarno bio neko koji je, kao što je Boki Snežani pomogao u karijeri, tako je... I tebi je Minimax. Minimax isto kao i Breni. Pa ne baš kao Breni. Ja sam Jelenu znao preko Dimne, preko mame njene. I znao sam kad je izdala ono Ogledalci i tako dalje. I onda treći album, Zovem se Jelena, je li tako? Zovem se Jelena. To su bili veliki hitovi. Da. Jesi još jedan izdala za Zam? Tako je, Žene vole dijamante. To je za Grand. Pa Zam, Grand, sve je to bilo tvoje, mislim. U ovom show biznisu srpskom sve je Sašino. Čekaj, Saša, je mogo neko da bude prevažica muzike, tako je. Čekaj, ovo su smešne priče i Mini Max i ja i ova i ona. Je li mogla neka prevažica da... Postane nešto bez tebe. Ma ne, mislim, to su priče sad gluposti. Ja sam Zam preuzeo da vodim 95. godine, 96. bio sam muzički urednik, 98. smo Brene i ja napravili Grand i mislim, ajde, to se zove neka era. Kad sam ja uticao na neke mnoge pevače, eto da postanu popularni, ali pre mene ipak znalo se da je to bio... Pa to je sad 20 godina, ali tako? Tako je. Pa da. Da. Granda. Ali praktično, Grand Show je napravio jednu smenu generacija na estradi i nove pevačice nisu mogle mimo Granda da se pojave. To se zove monopol. Čovjek drži monopol na estradi. Pa tako je. Čekaj, on drži to korobo vlastnosti. On potpišu neki ugovor i oni korobovi idu, pevaju tamo i samo... Pa bolje da pevaju i tu nego da pevaju tu u kabini zauvek.
Dobro, to jeste. Tako da, je. Za uvijek i pevali u tuši na vete šolje. To robovlasnički, to pusti Jelenu Kalavšu. Molim te, pusti te. Ona se bori za te... Ja, ne. Ona mene voli najviše, ne, ne, Mariću, ja da mislim da je to tako, prvo ne bih sedela u jednom takvom formatu. Drugo, ono što je Aca rekao, jako je lepo rekao, da kroz jedan, ipak muzički nazovimo reality, mnogim mladim ljudima se daje šansa da naprave velike karijere. To je jedan lepo, jedan show program, lepo, koji ceo svet, u celom svetu ih ima milion. Milion. Ja sam samo pričao, ti u Nemačku imaš tri emisije tog tipa na tri različite televizije. Tako je. Koji idu u istim intervalima, ali jedino... Na isti način, u Italiji isto... To je problem, što ne idu u istim terminima. I za decu, i za... Samo moment, jedino što je problem, što ne idu u istim terminima. E što je sad to naša zemlja specifična, evo ga, tu sedi Popović i onaj vlasnik druge televizije, gde sam ja... Koji ovo gleda? Ne, gde sam ja lepo rekao. Vidi, to su samo dve emisije. Zašto obi idu subotom u isto vreme? Zato što je ovdje odmah konkurencija, odmah da jedan drugog... A ne, ali vidi, u Nemačku imaš tri takve emisije. Jedna je sredom na RTL-u lupav, jedna je na Voxu četvrtkom, jedna je subotom na nekoj, na prozimen lupav. Oni sredom na RTL-u reklamiraju ovu što će biti emisija u četvrtak na tom kanalu i u subotu na onom kanalu. Sve tri su gledane da izvineš pizdu materi. Jer svi ljudi gledaju sredom ovo emisiju, četvrtkom ovo emisiju, subotom ovo emisiju. Pa, to se zove srpska posla. Mislim, to a je bi mogao to, Saša, kod nas? Ovdje je jedan drugu da uništi. Ti kad si napustio i prešao na prvu, odmah se napravila druga emisija koja je ista kao veze. Treba da se napravi osam takvih emisija i za sve ima mjesta. Ali čekaj, ja ću neka sad Saša malo pa, za sve ima odgovori. Mjesto. Ajde malo, je bi mogao kao u Nemačkoj da budu rašti dani i da jedni drugi reklamiraju. Evo, ja ću pitati Sašu, zašto su isto... Pa što pitaš mene, pitaj ono ko je stavio tu emisiju u isti termin, mislim što je. Vidi, Zvezde Granda idu 12. 13. sezona i krenule su subotom, uvek se to emitovalo subotom, je li tako? Prema tome, onog trenutka kad je Grand prešao na prvu srpsku televiziju, Pink je stavio konkurentsku emisiju misleći da... Ja mislim da je Željko mislio da ta vrsta takmičenja više pripada Pinku nego što sam ja to preneo na... nego Grandu. Ajde, možda tako da kažem. Pa je stavio kao konkurentsku emisiju, ali to je toliko velika razlika. On je mislio da vas uništi. Doveo Cecu, doveo Miroslava Ilića. Ne vreo, to je bilo. To mu je bilo džam. Boru Čorbu. I on je mislio da vas... Ne, prve sezone, vidi, prve sezone smo bili onako, bila je trka ono rame uz rame, pa znaš šta, kad ti dovedeš u žiri, molim? Mesec dana. Ma ne, ali kad su došli, vidi, kad je došla Jelena, Marija, Aca se vratio i tako dalje, to je, mislim... Viki. Ali gledajte, ljudi, dobro. Ne se vas se... Viki, on je boli. Ja i dalje smatram, Viki, nema veze, ajde. Gledali... Više, obe... Očarupo te neko ovde. Viš da ti je opalo to perije tu. Rekla si da ti se sviđaju cipele. Cipele su vrh. Na one crnce što prizivaju kišovi. Cipele su vrh. Kamera neka snimi cipele. Nego smo rekli da Popović uvek zaborava. A oni da! Da, oni stigre. Ne cipele, nego sandale. Ovde samo još grom da udari. Još samo da prema bubonja tebe. U svog slučaju, ja sam na tom stanovištu da... da bi se to mnogo više gledalo, da to može da se negde... Ne, baca je upravo, pa evo imaš u Nemačkoj, imaš Superstar, imaš X-Faktor, imaš Voice. I zamislite da su svi u subotu 8 uveče, pa to bez veze. A to je ovde Nemačkoj. Ali ništa... Ti što kažem, i ta emisija koja je napravila tamo, nije ovo, to ništa dobra emisija. Ja imam talena. Toliko je emisija, prvo je... Ali zašto su svi u failu, hoćeš da ti kažem zašto? Izvini, Jelena, prvo je krenuo, prvo je na BK televiziji krenuo Idol. Ti si bio tada... Da, uredni. I si bio uredni. Jesu. I što vam je Idol propao? Uložili smo ogromne pare, jer ovi koji su to birali, možete vi misliti da su oni na polufinalu Makedonije izbacili Toše Proeskog i Karolinu Goča. Strašno. I izabrali neku koja nikad nije postala pevačica. Znači, mora da pobednik takvog takmičenja bude neka super zvezda. Znači, mi smo bili jedina zemlja u kojoj Idol nije uspeo. Vi ste sa slovom Idola napravili Zvezde Granda. Tako je počeo Žika, ono... To samo znači da nema izgleda. Pa su prvo na ulici neki talenti audicije, pa ste razvili dalje. Vidim, Tariću, oni da su znali da su izbacili Tošita Preskog koja ga ne bi izbacili. E, u tome je nebolja što oni nisu znali ko je Toša. A ko to može da zna, izvini? A ne treba da zna, ali može da čuje. Ali
Pa možda taj što je pametio peva dobro. Ko to može da zna? Ja kad bi znao da ću napraviti hit, ja bi ga prodao za 1 000 000 evra. Sad nećemo nikako... Niko ne zna ko će biti hit. Ali vidi, mi smo napravili jednu kontravarijantu u odnosu na sve svetske slične show programe i talent showove iz prostog razloga što kod nas je sada žiri interesantniji nego što su kandidati. Ali, žiri se opet vodi... Dobro, to je možda i porazno za... Nije porazno, ne, nije porazno. Zato što mi do kraja dovedemo ipak onih 20, recimo 15, 20, tako, koji su zaista najbolji. Prema tome, oni ne greše, samo što na jedan interesantan način biraju ko će ići u sledeću. Saša, još samo jednu stvar, izvini. Izvini, molim te, samo da ne zaboravim, pošto sam najstariji. Sem Popovića, on je malo stariji od mene. Vidi ovako, nemoj biti neskroman. Ja sam par puta rekao, evo sad ću ponoviti, imam priliku. Ovaj show sa žirijem je uspešan samo zato što onaj ko finansira glavni gazda je tu. On diktira naše svađe, on pušta koliko treba, on ne može onaj ko pravi šou sjediti gore negdje ili dole negdje i uživati uz... Ma de, evo šta kaže čovjek. Jeste, evo zašto, samo dozvolite, samo zašto. Svaki put on je promijenio sve ovdje. Ja sam najduže, čini mi se, od svih. I kogod je dolazio novi, on je pravio isto gledanost, zato što on vodi računa o tome. Saša, i ti dozvoljavaš da ti se meša u posao. I to je isto. Vidi, Mariću, ja sam... Ali Saša stalno je slušao, sluškuje šta u narodu. On ide, stalno mi govori, bio sam u Hrvatskoj, bio sam ovde, bio sam ovde. Ljudi mi prilaze i kažu mi. On sluša šta ljudi govori, šta ljudi traže. Samo moment. Evo, ja sam na svim, Aco, ja sam na svim audicijama. Znači, ja vodim audicije već od onih prvih audicija. Od prvih audicija ja idem i ja ih biram. Evo, recimo, dva puta mislim da je bila, evo, poslednje u ovu sezonu u Beogradu je Marija sedela pored mene. I sada dođe kandidat i peva odlično. I Marija mi kaže, ovog puštamo, puštamo. Dođe sledeći kandidat, i za takmičenje i za nije. U jednom trenutku imaš utisak da peva dobro, u drugom trenutku imaš utisak da nije za takmičenje. E, taj je najbolji. A znaš zašto? Zato što u jednom trenutku takmičenja neko da da, a neko da ne. I onda dolazi do tog sučeljavanja mišljenja između njih. I borbe za njega. E, tako je. Ne moramo budemo realni. Ja u životu sam ovim pričam. Lako je kad dođeš negde, i već ono kao sad, to je to, da baš kao, da budemo baš, da kažemo kako smo bili vizionari pre toga. Ja ti garantujem da niko od nas, pa ni Saša, nije toliko računao na žiri. Da, tačno. Nije, da će se, dok se to samo iz sebe nije zrodilo. Da se razumio. Čekaj, Saša, ti si ti mislio da je to nebitno, da žiri to forme radi. Ali nije na taj način računao, ja ti potpisujem, tako priznao, da nije na taj način tolike načine računao, dok se to samo izrodilo iz sebe. Nije, dok se nije oteo u kontroli. Ali postoji jedna druga stvar. Neko se dešava neverovatna hemija između Ace, mene, Marije, nekad i Viki. Bez tebe. Nema autoriteta toga koje će dovesti do kraja emisiju kakvi smo mi temperamenti to. Pa tu je cijela poenta. U drugoj televiziji. Ali recimo, evo, Zorica Brunsik je bila u žiriju za Zvezde Grande, je li tako? To je prva ona ova novina. Tako je, i bila je gledana, stvarno je bila gledana. Razumeš, otišla je, ostao je Šaban, i dalje je bilo gledano, otišao Šaban, i dalje je bilo gledano. Je, tako je. A još smo i podigli gledanost, znači drastično su podigli gledanost, oni su prešli u drugi žiri. I tamo propali. I ništa se nije desilo. Pa ne propali, ali... Pa ja samo govorim što on neće da kaže. Kaže kako... Pa mislim... Ali hoćeš da ti kažem što je tajna Zvezde Granda, zašto je gledana? Zato što ovaj narod, sirot narod, koji nema para da izađe subotom uveče, sedi ispred televizora, hleba i igara, daje ovom narodu hleba i igara, gledaju Zvezde Grande i vesele se. Kunem ti se, ljudi se svađaju sa televizorom, pljuju mene, podržavaju Snežanu, ti ćeš da joj kažeš, ja kad kažem ne valja ova Jaca, kaže, oni se svađaju s TV-om, pojačaju muziku, ljudi nemaju love da izađu napolje. Slušaju muziku i uživaju. Živimo u zemlji gde ljudi nemaju leba da jedu i to im je sve što im se desi lepo vikendom.
Ali to je važno. Čuti Viki, čuti Viki, gde nije tačno? Gledaju i na YouTube. Gde nije tačno, čuti Viki. Izađu subotom, ja znam u Nemačkoj, mnogo ljudi koji izlaze i vikendom peva. Kakva Nemačka, gde živimo u Srbiji, Viki, čuti. Šta u Srbiji? Ma gde žive? Pa valjda žive tu. Pa i u Srbiji ljudi izlaze više nego u Nemačkoj. Gde ono žive? Puni su lokali ovde nego u Nemačkoj. Pričamo o Americi, živi. Posle toga na YouTube. Pa ja kažem kad ti dam znak, onda priče, a ona se otiže. Pa u Srbiji ljudi više izlaze i bolje žive nego što žive u Nemačkoj. Nismo u studiju da mogu sad da isključim mikrofon. Mislim, ovo sad nema smisla. Čekaj, Marić, bolje se ovde živi nego u Nemačkoj. Bolje se živi ovde nego u Nemačkoj. Više ljudi izlaze, puni su lokali. Jer imaš ti telefon? Zato što ne znaš šta će od sebe od ruke pa izlaze. A gde ćeš, Aco, da nađeš muziku? Viki, šta pričaš? Bolje se živi u Srbiji nego u Nemačkoj. Pa nisu ovo sve nekako. Ovde ljudi izlaze iz sredom i četvrtkom. Ima muziki, pa ti si nova Nada Macura, bre, dovedena ovde, ubačena. Ubačena kao faktor iznenađenja, bre, ovde. Da miniraš sve što ja kažem, bre. Ali ja ti kažem da će Srbija za 2-3 godine biti... Šta? Srbija, bit će, ja ti kažem, za par godina vidit ćeš se. Srbija, ja sad idem svugde i ponosim se što sam Srpkinja. Predsednika i da se čujete nekad i telefonom. Dođem na granici, ponosno pokažem svoj... Viki, ko Nada Macura, ne može da stane. A nekada sam se... Čekaj, da čujemo o Viki. Marić, ja sam nekada, kada sam čekala na granici da pokažem pasoš, pošto radim i putujem 25 godina, uglavnom dijaspora, nekada su me sklanjali kao građani na drugog, trećeg i petog reda sa strane, a sada ponosno dolazim, pokažem svoj pasoš, svi nas primaju ovako, mnogo je bolje, čeo bre, baci ja. Molim vas, aplauz! Molim vas! Čekaj. Čekaj, jedino na granicama Jelenu skidaju do gole kože. Mene ne skidaju. Normalno da je skidaju kože. Da utvrde šta prelazi granicu. Da vide šta je. Ali pazi, ja sam sigurno da Viki niko neće. Čekaj, Jelena, tebe skidaju na svakoj granici. Ali postoji jedna stvar, izvini, vidi, ja imam kuću u Opatiji. I pričam tamo sa... Dakle ti kuću u Opatiji? Koliko kvadrata? Koliko je velika? Ne, ne, pošteno sam zaradio i platio sve poreze. Ja tu uopšte nemam potrebe da krijem. Ali vidi, svi oni... Pređi na... Ne, ne, reći ću ti što... Ko mu je kupio kuću? I ti si to doživjela. Doveo sam moje drugare iz Opatije tamo tebe da slušaju prvog. I svi iz Opatije, Rijeke, Kvarnerskog zaliva i tako dalje. Svi oni... Znaš šta kaže? Svi žele da dođu u Beograd da se ovde provedu ili smatraju da je ovde najbolji provod. Pa jeste tako. Što jeste, mislim, kad pričamo o provodu. To je tačno. Ali vidi, nemoj misliti da oni kažu da njima Hrvatsko je Evropsko unije, ili tako? Jel ti misliš da oni hvale tamo politiku i da hvale sad trenutno stanje u Hrvatskoj? Hrvatski dnevnik, to je kao da su gladni. Veruj mi da je tako. Kod nas je provod najbolji odlaze u Nemačku u Austriju ponovno. Oni više pljuju tamo kako se sada živi nego mi ovde u Srbiji. Evo, ja ti to iskreno kažem, ali to masovno tamo, sa svim iskreno sam pričao. Ja mogu da kažem, pošto sam neko ko dolazi iz naroda, da u Srbiji nikad nije bilo ni teže. Nikad nije ljudi su očajni, ljudi beže, školovani ljudi, doktori beže iz Srbije i to je jedna velika istina. Policajci nemaju šta da jedu, doktori nemaju šta da jedu. Pa čekaj, kad je najviše doktora otišlo iz ove zemlje za vreme Tita? Pa nemaju šta da jedu, kad ništa niko su posao neko da jedu. Pa ne možeš ti da se raspravljaš sa mnom o tome kad si pun kao brod si pun. Ili ovaj koji vozi najnoviji električni televizor. Ili ovaj koji se vozi... Čekaj, bre, dođi ovaj se, poljavi, dođi. Najnoviji električni televizor sam htjela da kažem. E, a slušajte ovo. Kakav električni televizor? Automobil sam htjela da kažem, nego mi sipate najjeftinije srpsko vino. I ja više ne znam šta pričam, nećemo da kažem. Pa ti je uvozno vino, zato ti ne odgovaram. Ti me podsjećaš na našu pevačicu koja... koja gde god ode, ona se tamo rodila. Kad ode u Sarajevo, ona se rodila u Sarajevo. Kad ode u Zagreb, ona se rodila u Zagrebu. Ne znam koja, ali ja sam rođena u Beogradu i znam što Beograđani misle. Ja sam rođena u jedan medicinski fenomen koja se razdjela u tri grada. Pa kako ti želiš, naravno da ti si u naravno. Imaš 10 ljudi oko sebi. A mene to tako ide na živce, da ti je ovo ti objasni. Veruj mi da je ova demagogija koja izgovara ovdje. Situacija je jako teška da dođemo. Da je vreme za promene. Da počnemo od gradonačelnika. A sad mi kaži jednu stvar. A gde je lako? A gde je lako? Pa gledaj. Sve zavisi zašto je biramo. Tamo gde ljudi sa fakultetom kopaju po kontejneru sigurno nije lako.
A koji teran? A to je Srbija. Gde ljudi kupuju po kontejneru? Molim te, ne lupetaj. I čuti vidi koliki ti je stomak, prodao si se za ozbiljne pare i sad moraš da ne znaš o čemu ja pričam. Pa valjda će da čuju da daju te pare. Ja pričam o sirotinji. Sirotinje koja sedi u televizor, nema para, nema para ni za što sem da sluša Jašara i Šabana u Zvezdama Granda i da uživa i da je ono barem malo sreće, a već u ponedeljak nemoj ljudi... Čekaj, sirotinja... Iznesite Napolje nije dobro. Čemu ja pričam? Čekaj, sirotinja kad vidi svoje cipele. I kad kažeš to, poštaj cipele, poštaj malo. Tašne. Ja sam za Dragan Bosanac, Bežanijska kosa. Đuro, ne ga strah. Jelena, da te pitam, da li je sirotinji lakše? Ti si uvek bio čovek. Pusti čoveka da te pitam. Čekaj, mogu da te pitam? Ne. Kako ne može? Ja tebe pratim decenijama unazad. Molim, desete Karleuša i studija napolje. Ti si bio moj idol po hrabrosti, po stavovima, čuti Jaco, po stavovima, po hrabrosti i po ispravnosti. Ti si se promenio. Ne mogu da kažem da si me razočarao, vrati se na stari put. I narod će te mnogo više voleti. Ne, ona hoće mene da menja. Njega nikad više narod nije volao nego sad. Hoću da budeš ono što ti bi nikad popularni nije bio. Evo, Viki da kažem. Čekaj, Viki, da li je mene narod... Ti si bio urednik duge, nikad više nego sad, veruj. Mariću, svi mi pišu, kaže, Sale, poruči mi jedan električni televizor. Kako se zove taj televizor? Ja se isključujem. Samo moram da vidim šta pije, čekaj. Ne pitaj. Pa srpsko vino. Šta ste sipali? Ne pitaj. Pa dobro, te mi zabranili kući. Pa dobro, ipak je ovo soko. Ajde, čuješ šta hoće. Čekaj, evo šta ćeš pričati. Šta hoćeš ti? Ja hoću da iskoristim live termin. Šta hoću da promenim? A ja ću da iskoristim live termin. Šta hoću da promenim? Čekaj, Jelena, mogu ja? Šta hoćeš da promeniš ti? Beograda, Beograđani, dobro razmisli. Šta im je činiti? Evo, nova... Evo, ja ću ti kaži šta čini. Ja sviram 10 što i ja. A si pun kao brod, pa ti ne krče creva. Ne. Evo, evo. Ne. Šta ne? Aco. A koga ćeš ti da staviš? Šta ti hoćeš? Sebe staviš. Ne treba ja da stavljam, narod treba da stavljam. Pa ti su nas dobili tu da ti vičeš da narod nema leba, dede. Ljudi, ja da vam kažem. Čekaj, Jelena. Ovo je neki siromašni gradonačnik da bude. Ovako, ja vodim emisiju. Pa svi koji su došli na vlast su se obogati. Pa kuma nemoj. Predložio sam Jelenu za gradonačelnicu. Povlačim vas. Jelena vodi kampanju, kaže, ako nju izaberu za gradonačelnicu, svaka građanka Srbije imaće ovake cipele, imaće njene tašne, imaće sve što ona ima. I muža fudbalera na stranu. I muža fudbalera na stranu. Da imamo fudbalera na stranu. Čekaj, evo da ovo je premeža. Vidiš da premeža. Ali imamo dve vrste bogatuna. Oni koji ćute i čuvaju svoje parice da ih ne izgube kao ti i ovi koji se ne plaše da izgube kao ja i govore istinu. Molim te, Mariću, mogu samo da kažem, ona je fenomenalna kao PR. Beograđanka imati muža fudbalera kao Jelena, ako Jelena bude gradonačelnik. Ako je Srbija mogla da izabere Tomu Nikolića za predsjednika, može i mene za gradonačelnika. Ćao! Mariću, ja mislim da... Viki ima pravo, tišina. Molim te, samo moram da kažem, mislim da je ona fenomenalna. Ali Mariću, ova emisija ti je fenomenalna. Koga se ona uhvati da pljuje i da gazi, taj je na vrhu, veruj mi. Čekaj, koga ona napada, taj stiže do vrhu. Tu imaš istine. Ima istine, ja sve što kažem, to je istina. Dobro, ljudi veruju. Dobro, Mariću, ja ću ti ostaviti jedino pitanje. Šta bi ti uradila, evo da si gradonačelnik, šta bi ti uradila u Beogradu, konkretno? Pa, samo nek budu feri, pošto ja ne izbori. A šta bi uradila posljednika? Jel bi ti izdala da budeš gradonačelnik? Ja, pa upravo sam ti objasnila. A čekaj, ona bi onda podnela ostavku. Prođu izbori i onda moraš da budeš gradonačelnik. A što misliš da nisu fair izbori? Zašto vi mislite da neko ko se bavi muzikom, ko je žena, koja nema veze sa politikom, treba uopšte da odgovara na ova pitanja? Pa ti se kandidat. Ali, kao građanin Srbije. Šta propagiraš ti? Samo pusti me. Evo sad ću ti kažem. Čekaj, ti si građanin Srbije. Čekaj, Srbije propagira šta?
Ej, ovaj Marić sve prekida. Čekaj, građanka Srbije iz Turske serije. Koga mnogi građani Srbije vole, a nemaju pravo glase, zato što se njihov glas ne čuje. Ja ću iskoristiti moju popularnost. Da govorim, neću. U njihovo ime. Da propagiraš da Gradonačelnik bude multimilijarder koji nas je pokrao. Pa ne, nego treba da bude Bezbanković pa da pokrade još ovo malo što ima narod u džepovima. Pa neće! Nego da nam ukrade i ovo što nam nije ukrao prošli put. Alo, puta više, mi smo pevači. Neću me nerviraju. Pa nije ovo politički miting. Pa čekaj. Ja se mislim da ne nema politički miting. Ti se mislim da ne nema. Marišu, sedi Popoviću da vidi kako se vodi emisija. Ja sam apolitičan. Ali... Pa čekaj, kako ti njih držiš pod kontrolom? Meni se ovdje... Jer ti ovo liči na kontrolu. De, ja ne znam kako ti držiš. Ona voli pre... Ona... Ali ja sedim politiko... na tom mestu u Zvezdama Granda. A ti sad sediš u ovoj visi. Ti treba da ne držiš pod kontrolom. Ona najviše voli da gasa za nekog koji je dobro građen. Ona voli te političe koji je dobro građene političe. Ona Čedu Jovanovića najviše voli što je dobro građen. Nije istina. Kad se skinu do pola, ona je oduševljena. Čekaj, moraju svi do pola da se skinu. Zato što ima stavove koji se slažu sa mojim životnim načelima, inače ja nisam član jedne partije. Hvala Bogu. Što ne znači da u buduće neću koristiti svoju enormnu popularnost da propagiram istinu i ispravne stavove. Znači, to biti tekst za jedno četiri godine. A zašto tvrdiš da su tvoji stavovi ispravni? Čekaj, na osnovu čega ti to tvrdi? Pa kako možeš da toliko tvrdi? Zato što živimo u zemlji gde ljudi nemaju leba da jedu. Evo prva ti. Voze se autobusom, gradskim prevozom. Prva ti. Ajmo kuće. Alo bre, po Njurku... Čekaj, skoli. Tako je, Sale. U Njurku se taj kuni voze. U Njurku se bogataši voze metrom. Čekaj, Saša. Zbog uže. Električni televizor imaš. Ljudi nemaju televizor. Čekaj, ljudi nemaju da jedu. A ti je električni. Električni televizor. A on je onaj. To veliki onaj. Na kurva. Uvijek je vola da bude oponenta. Navijte televizor da vidite što će ići. Ne, ona voli da kontrira. Ona voli sve da priča kontra. Ne, ovo je električni televizor. Uvijek je vola da bude oponenta. Bela sam da kažem auto, ajde sam. Oponenta zato što je to tako rođeno, tako kontraški rođeno. I zašto da glavu nešto je noge? Gle sad ovo, vidi. Ona će da utiče na njenu publiku koja će moći da glasa tek za 4-5 godina kada bude dobila pravo glasa. Jedna publika ima 13-14 godina. Ali iznenađena sam da dozvoljavaš da govorim ovo što govorim. Izvini se. Čekaj, nemoj da je... Čekaj, ljudi, meni je skupo per i opalo. Ja sam ti rekla te očeru. Čekaj, per je opalo. Čekaj, čim počneš nešto da govoriš, tebi perje opadne. Tako je, pa kokoškama mora, da. Čekaj, kao i svakoj kokoški. Tako je, svi smo mi, tako je, svi smo mi u ovoj zemlji perjeli kasnije očerupani ko kokoška. Opada ti perja, nisi ni šure. Čim je progovorila nešto. Ja se izvinjavam, nisam čula. Nisam, zašto ti njoj, Saša, ne daš neke pare da ne bude gladna? Šta će meni pare? Čekaj, ona je gladna. Imam ja pare, ja pričam o onima koji nemaju pare. Ja sam njihov glasno govor. Što ne daš? Kome si dala pare? Pa ne treba ja da dajem! Pa što si dala nekome? Nije moj posao da dajem! Moj posao je da budem glas naroda. Čekaj. A političari su ti koji treba da rada za narod. Da li ona tebi neka... Si glas naroda, nemoj da falširaš, molim te. Vidi, Jelena zarađuje... Čekaj samo ti kažem. Jelena zarađuje jako dobro. Je li ima ona šta da jede? Ona, sekiraj se možda. Ima, brate, ima da jede! Ima, ustani, Jelena. Ima da jedem. Čekaj. Ima da jede. Da, ali... Čekaj, ume li da kuva? To ne zapite nju. Da kuva sranja, da pravi tu umeš. Čekaj, je li tebi ja to nekad nešto spremila da jedeš? Ja kad mu skuvam čorbu, on ne zna gde udara. Evo, kao sad. Zapenio je, zapenio je... Čekaj, ti nešto poslužio? Viš da me nervira stalo. Poslužio, zato je poslužio on krok me jedna, ali neću da pričam kako. Ja poslije moram pijem pensadine proč ovu zagru. Ima nešto što baš ne moramo da podijelimo sa svima. Pričat ću ti jednom privatno kakve on krof ne ima. Krof ne vole, da je. Ajde, bro, si normalno, čutno. A reći, reći slobodno. Neka, neka. Neka, može, zašto? Čuvam to za drugi deo, mislim. Držimo drugi deo, mislim. Tenziju, pravimo tenziju do kraja. Ovo je već porodična. Ovo ne može, ovo nije za televiziju. Da ne kažem porodična, ne, ajde onda, ako nije za televiziju, onda recite ovde među nama. Za ovaj električni televizor među nama. Če, uključimo je električni televizor. Ako Marijo, kad ćeš da počneš da vodiš emisiju? Jednom priliku, jednom davno, nekada davno sam se ja malo sa njima šalio, naravno to nije bilo pravo, jel? Da. Pa sam začinio princesku ofensa prak šećerom, znaš. I onda su oni sad mislili da
Misliš da to ti uvek radi? Da, to je šala bilo malo. Pa nije to ono skapirao, bre, čovjek iz 70. Nije skapirao što je pojel krupa. To još nije otkrivena Latinska Amerika bila. Ne, šalim se, ne, pa... Kolumbija još je bila na drugoj planeti. Male šale, naravno, i tako. Jeli, nisu ti još zabranili, nisu ti javili da ti je emisija skinuta sa... Dajte, znaš što radiš? Možda smo isključeni, ja ne znam. Ja mislim, ovo je električni... Ne, jedino na ovom električnom televizoru nas puštaju. Pa vidi, ja sam bio kod njega u jutarnjem programu i Željku Mitroviću nisu javili da su ga smenuli. Čekaj, evo recimo, javljaju se gledalci i oni su svi pozdravili direktora Pink televizije Sašu Popova. O, on je rekao hvala. Nisi rekao hvala. Jutarnji program je da se otrkaju koji će prda počne. Ja mislim da će uskoro u 9 uveče već početi jutarnji program. Ne, ovo je deo jutarnjeg programa. I sad je već u 3-4 počinje. A reci mi, do kad traje emisija, pošto idemo live? Pa do ponoći, do jutra. Ja ne znam do kad traje emisija, ja znam da idemo za 10 minuta. Do jutarnjeg programa. Do jutarnjeg programa. Saša, kako stojimo? Jer ti pratiš to? Stojimo odlično. A daj podijeli to sa nama, pa sve ne zanima. Pa super, stojimo, šta hoćete? Pa daj nam da vidiš. Pazi, njih interesuje samo rating. Ne zanima jedan konstruktivni razgovor s jednim intelektualcem, samo rating. A tebe uopšte ne interesuje. Ja vam pravim rating, Viki. Ti si gospođa rating, tebe to uopšte ne zanima. Ja ću da zovem Samsung direktor. Da tražim, daj mi još jedan telefon. Je to električni telefon? To je električni telefon. Hoćiš električni telefon? Ukoliko napustimo emisiju, ja i Dragan Stoković smo stavili. Da, smo ipak glavne karike ove emisije, jer smo mi od početka. A čekaj, ovo su epizodija. Ako mi napustimo tu emisiju, Popović će morati da kupi telefon Samsung koji ovako izgleda. Da. Jer ono plavo što ide na gore, morat će da ima jedan ekran na dole da vidi kako ovaj rating ovdje u minusu. A sada se ne naložimo. A kad bi ja napustila, mora bi jedan električni televizor da donesu. Čekaj, Jelena, čekaj. Svako nosi svoju publiku, mi zaboravimo da zapostavljamo neke stvari. Ovdje svi pričaju, Aca, Lukas, Jelena, Kamel, Aca, u redu. To je moje. U redu je. Jeste, jesmo mi najluđi, jeste da mi najviše pričamo. O čemu ti pričaš, ko je najluđi? Svako nosi svoju publiku. Ovdje, jedna od glavnih karika, jedan deo publike koji niko ne može da ponese ovdje od nas, Republika Dragana Stojkovića Bosanca. Pups, tako je, pups. Nije važno da li su uvijek glasa za pups. Ali to je tako. Pups. Tako da nemojmo zapostavljati. Zato što pups, penzioneri, najviše vole Bosanca. Dobro, nemojmo da vraš. Nemojmo zapostavljati ko ima svako neki svoj udeo u ovoj emisiji. Vidi kako je sad ponosa i sijaju mu sa oči. Čekaj, Jelena. Moja publika nego je da to pošto izašla na splavove. Ali meni se sviđa što si tako. Ovo je čovjek pre svega oličenje ove emisije. I ja, jer smo mi od početka ovdje. Da se razumemo. Ne kažem, ti nosiš velik ideo. Ona još uvek u emisiji. Ona još uvek go. Jer sve što pogrešio publiku. Sve je ispravno priča. Ja ne prvi, ja nikoga ne naslovni ne ponižavam. Ali hoću da kažem, da nepravedno pričam o nekim stvarima koje nisu... Aco, da idemo onda Marija, pošto smo stvarno nepotrebni. Sad čak, ja nisam stigao do Marije. Da nije Marije, ti ne bi postojala ovoj emisiji. Ja? Tako, zato što ti stalo gledaš nju kako da glasaš, pošto ti ne znaš kako da glasaš. Čekaj, Marija namigne i ona glasa. Kako ne znam, nemoj zezati, moraš. Kucka poruka igra se. Marija, ja sedim ovdje, sedim Karleuša, tamo sedim Marija. I sad ja ovako, ono moje, pogledam Karleuša ovako. Čekaj, ona prepisuje od Marije. Ne, Marija je diktirana. Ja sam inače poznata kao neko ko nema svoje mišljenje i stavi, mora Marija. Ne, ti mišljenje imaš kad se spusti zid. Dok se ne spusti zid, baš i nije. Da, nešto bi upalo uvrna. Dok se on ne podohvata sa mnom, ništa od toga nema. Aco, ja tebe toliko hvalim, a ti što voliš da spustiš. Ja volim da se šalim s tobom, bre. Aco, bubica. Čekaj, Aco, novine malo poobjave da ti napuštaš Zvezde Granda jer više ne Koga ne može trpiti? Zato što mi zabranila Kevaju. I onda sam morao da provedem malo vremena kući. Bio sam strašno umoran. Sad se ne znam. Imamo opet neki zadatak. Bio sam strašno umoran. Vidje, bio sam strašno umoran. Marić. Čekaj, Mirko, daj da pije. Bio sam jako umoran. Bio sam jako umoran. Imao sam veliki broj koncerata. A meni daju. Ja nazivam neko zajebao. A što? Od 20. decembra do... Dosipaju. Hoće da te napiju. Pa mene, gospod. Čekaj da kažem ovo. Čekaj da čujemo. Da kažem ovo, pošto ono to nikad ima. Od 20. decembra, 17. decembra do 13. januara sam imao svaki dan nastup. Zaista sam negde
Nije to bilo da sam sad došao po kuću i rekao, znaš, ja moram se osnovniti, jednostavno sam pukao i rekao se ne mogu više. Ali si rekao 300.000, brate, onda nastavljamo dalje, kao da se ništa nije desilo. Šta 300.000? Šalim se, pa znaš te šalim. Ne, zaista je to bilo. Stvarno nisam više imao snage, jednostavno sam i psihično... Da, nije od čega nije, osim do 300.000, što kažem. Ne, ali onda sam shvatio da ja u stvari ne mogu bez Zvezda Granda. Ja, ja sam se vratio što ja ne mogu bez Zvezda Granda. Ne možemo ni mi bez Zvezda. A čekaj, tebi je to isto zabava. Meni je, vidi, ja sam shvatio da meni je u stvari Zvezda Granda odmor. Ja sam još umorniji bio kad sam izašao iz emisije. Jer sad je ti pored Jelena Karleuša, pa tako gde će bolje odmor. A čekaj, šta ono je? Kad te nekad izdervira. Jelena, jesi čula ovo, Jelena? Jelena, pa ti uopšte ne slušaš šta čovjek priča. Pa kad sam rekao da ona nije glavna za rejting, ona više ne razgovara s nama. Ugasila, uspavala. Ona već traži novu emisiju. Ona je pohvalio. Biramo Jelenu Karleušu. Ali ono što je istina, to je da Jelenini komentari su promenili mnoge devojke i mnoge kandidate. I sad izvadite se malo. Što jeste, pa ne, ali jeste tako, pa šta, mislim. Ali Jelena, na tvojim nastupima dođu devojčice koje su kao ti sa plavom kosom obučene, kao ti i... Dosta takvih ima u publici. Biti kao ja ne znači imati plavu kosu. A dođu devojke koje su obučene... Bilo bi super da su samo u publici, nego dođu i da se takmiče. Dođu da se takmiče? Da. Koliko imitacija se prijavilo Jelene Karleuša? Pa bilo je. Bilo je. Nije bilo puno, ali bilo ih je par. Ali sve više pevaju njene pesme, da znaš. Slušaj, ispričajmo za Apatiju. Za komuće za Šišeo. Pojedite priče, kad ljudi pričaju za mene i kad crtamo neke ljude u ulici. Čerke Bokija, Miloševića pevaju mene. Bravo, Lukas, ti si Bog. Čekaj, bravo, Lukas, ti si Bog. A onaj Karleuši da kažeš, sram da je bude. Ne znam ovako da je, onako je. Ne mogu, očima ne mogu da je vidim. I onda je naravno Popović jednom prilikom neki njegov ljudi gde je bio. Gledaš njegov, pa dobro ljudi, njemu su istupno, dobro ljudi, onda ja izbacim Karleušu pa da... Onda više ona ne bude misli. Ne, nikako! Čekaj, tebi isto najgore o Karleuši, a onda ne izme. Napravljena je uloga da je ona malo kao zloća, bez koje se ne može. Ne, kao veštica, kao... Vidi, u Rijeci, u jednom marketu, samo ti kažem, znamo svi gledaju Zvezde Granda. Ovo ti kažem. Znači, u Hrvatskoj se gleda, pogotovo tamo u Istri, što ljudi stvarno ne bi verovali, ali preko OBN-a svi mogu da prate ovaj naš program. I sada... Žene priđu i kažu, izvinite gospod Sale, ali zašto vi dozvoljavate Jeleni? Pa Jelena je takva, takva, ovakva, ovakva. Šta, kakav, kakva, kakva? Tako, kako si ti priča? A nema veze, ali hoću ti kažem. I ja u jednom trenutku kažem, dobro, izbacit ćemo je sada iz žirija. Ne, nemojte da izbacite. Ma ne, nemojte, nema smisla. Oni vole nju u stvari da slušaju i vole šta ona priča. Ne vole ljudi da čuju nekog ko govori istinu, koja je surovo realna. Ne vole. Jelena je strašno veliki glumac. Jer jednu stvar ću reći. Čekaj, mi ništa da ne verujemo ovo što ona govori. Ali veruj mi. I Jelena je malo vecu da pitaš koga najviše voli i komu je dobro prijatelj. I on mi je rekao da sam to ja. Ja to znam, ja ga puštam da ovako priča. Ono što Jelena Karleuša prezent što su protosti od onoga šta je Jelena Karleuša pričala. Kakva je ona zapravo? Jedan... Ti si jedno teško. Ti si zaronio u njenu dušu. Jedan dobar drug. Jedan dobar drug. Jedan dobar čovek. Hvalac. Jedan dobar čovek. I potpuno jedna prava ženska osoba koja je potpuno ranjiva, čak i ranjive od mnogih ženske osoba koja ja poznajem. Tačno. A ljudi misle da je ona, kako se ona predstavlja tamo, to je Bož sačuve. To je posao. Ali ovo ono što kaže sad za Jelenu, mi možemo se zavitlavamo, da se šalimo, da se posvađamo. Jedno je Jelena Karleuša u privatnom životu, a jedno je kad se upali crvena lampica na kameru. Dobar drugi, dobar čovjek pre svega. Ne, kad bi isključili kamere, potpuno bi bila druga. Ja to nisam, jer ja mogu do toaleta. Ne može. Stvarno? Ali jedna je velika istina. Dozvoljena, dozvoljena. Samo da kažem jednu veliku istinu. Mi na televiziji imamo 15 kila više nego što u prirodi. Imamo 150 kila, kao dva praseta smo. Evo me brzo. Evo, evo. A zato ćemo uvesti električne televizore i onda ćemo biti razvojšeni. To će biti do 2035. u Srbiji sigurno da svaka porodica ima televizor. Popović će kupio televizor od 80 inča. I električni telefon. Slušaj, Popović će kupio televizor od 80 inča. Samo iz jednog razloga. Da bi kad se on pojavi mogo da bude u prirodnoj veličini na televiziji. Tako da... Bosanac, kako ti njih trpiš uopšte? Kako ih trpiš? Pa znaš šta, ja se isključim kao što se i sad isključim onako... Čekaj, aj uključi to. Ali vidiš, gledaj, zašto nosim brojanicu? Ja tu brojim nešto za sebe, tako da vrijeme prođe, a...
Ja i karavani polako. Nešto lepo rećemo. Sad ću ti ja reći nešto. Jelena je vrlo emotivna. Ona je jedna od članica žirija koja je otplakala od mene, jer je emocija navrijena toliko da suze ne može zaustaviti. Kako si je rasplakala? Pa bezobrazno. A ja sam mišljao neka emocija. Emocija, a ne bezobrazno. Ja plačem samo, reagujem suzama samo na bezobrazno, kad se jako iznerviram. Što je bio bezobrazno? Pa nisi valjda bio bezobrazan. Ne, ne. Bio sam samo, kao što ona pokušava biti iskrena, ja sam samo bio iskren. Problem je što ja poštojem i njihove godine, pa ne želim da im vratim. Ja bi sad svakog mogla da sastavim sa zemljom, da ne znam što ih je snašla, ali ne želim. Majke ti. Jer poštojem njihove godine i volim njih i privatno i profesionalno izuzetno poštojem. E, to je lepo od tebe, vidiš kako fino. A mogla bi da odgovorim, neću. Dok mi je Viki bliža, pa sa Viki imam razmenu. Vašara i masne hrabrikaše, jer se tamo jedu mrtve životinje. To ona rekao. Ona je vegan. Mrtve životinje, to su kao... I onda ona priča o gladi naroda, nikad nije ušla u kafanu. A ja sam onda predložio da što... Čekaj, kako nije ušla u kafanu? Nikad kaže da nije bila u kafanu. Čekaj, i ona stvarno nikad nije bila u kafanu? Pa, u kafani biti gde su oni potekli, ja ne. Ne, nisi u njihovoj kafani bio. Šalim se, ja stvarno onim kafanama nisam počela karijeru. Čekaj, jesi ti... Ja sam počela karijeru sa 16 godina u kafani. Ona je uvijela prvi koncert u Lisinskom. U Lisinskom, ja. Ali ja sam prvo snimila prvi album, pa sam imala... Ne, u Kolarčevom univerzitetu. Na Kolarču imala ogledalce. Ogledalce. Ne, Sneža, gde beše ona kafana? Milojnac, pa na Krivini. Ja sam... Čekaj, oni kažu da si ti pevala u kafani, da si pod šatrom. Ne, ja sam prvo, na sauna. Ja sam prvo snimila prvi album, a onda sam počela da pevam. Samo ti nešto kažem. Što gledeš tamo? Čekaj, ona pevala... Došli da nas hapse. Došli da hapse. Jesi videla da... Ne, daju znake. Čekaj, Jelena, Marija je sve sredila, ona je pobjednica Eurovizije. Ne može nam niko ništa. Ja pevam najbolje u ovoj državi. Jesu došli da nas hapite. Da me brebri. Tako je. Čekaj, je li Jelena pevala pod šatrom na stavu? Daleko bilo, znaš što je rekao? Potvorno dve različite stvari. Ne mogu da trpim, kaže ove. Bila je ta emisija, mnogo dobra fora. Predajem Mariji sve. Ne mogu da trpim, kaže ove. Kaže, masni harmonikaš. To se zamišljaj kao masni harmonikaš, šator. Kaže, oni karirane stoljnjaci, one piksele imene, one izlupane. I meso. I jedu se mrtve životinje. Vrte se, bre! I zamisli sad, recimo, da uvedemo mi... Čekaj, Jelena, jesi pela neka pod šatrom na stavu? Čekaj, bre, Mariću, lako, pa ovo, Mariću, bre! Uvedemo zakon da se izmisli vegetarijanski vašar. Ma dajte vi, joj! Recimo, dolaziš na vegetarijanski vašar tako što harmonikaš nije mastan, svira harmonika, nema šta, ne sam u masti. A tamo piše šta služimo, musli i mleko. Čekaj, ona jede samo neki... Dođeš na vašar i jedeš musli. Aco! Dajte vi Jeleni Karleuši honorar od jedno 30.000 eura, pa će da peva i na stolu i s masnih harmonikaša. Ko je? Ima da pojde praseću glavu odmah. Ne bih, ali šator je za ljude i tu smo. Jede mekinje, jede seno. Čak si mi obećala da ćeš me voditi. Netelinu, šta je? Mariću, Marija me obećala da ćemo ići na šabački. Ja sam išla na šabački vašar da kaže da je ludnica. A zašto nisi išla? Šta se kaže? A ja želim. Hoćeš li me voditi? Hoću, hoću. Prošla na stavu tamo. Gde, na stolu? Ja mislim da bi je linčovali kada se pojavila u šapcu na vratu. Kao pevačica ili kao igračica? Kad bi se ona pojavila na stavu, kako bi bio? Mislim kao strip ship. Mislim da bi puko astal. Da bi puko astal. Puko bi astal. Jel ima toga stava koji bi je izbukla? Zna da igra. Kako je ona vegan? Ima dobar alegro. Ona 100% kući na kvaru ide neke mese. Noću. I ne moću da radi. Inače, ljudi koji ne jedu meso ili ti protein, jedu sve drugo što goji, tako da jede meso, bila bih mršavija. Samo ne volja da sjede noć. Ako vam se ne sviđa... Novak Đoković prestao da jede mesu, pa pogledaj kako je završio. Ja moram nešto, imam ja mišljenje o Novaku Đokoviću. Može se? Ajde, moram da ima! Konačno ti da kaže. Da smo mi kao narod prema Novaku Đokoviću ispali jako nefer od momenta kad je on počeo da ima neke probleme u karijeri, da trebamo svi kao narod da budemo uz njega. I sada, kada nije broj jedan, kao i kad je bio broj jedan, jer on to zaslužuje.
Pa, baš ima puno komentara gde ga kritikuju zbog loše forme. A gde čitaš te komentare? Ali ima. Oni što pišu ispod... Ima jako ružne koji mene jako nerviraju. Pa vi to čitate? Oni što pišu ispod oni? Ne, ja ne čitam komentare. Znaš profil? Da li znaš profil ljudi koji to pišu? Kad si gore. Reci mi profil ljudi koji to pišu, uđu pa da čitaš to. Pa to je prava baza. Mislim, kakav retard moraš da budeš da pišeš ispod teksta tih koga interesuje što će ti napišeš? Ali mene nervira. Koga zanima što će napišeti budala da prema dobro posle da piše komentar ispod teksta. Kako gledaš ti na te društvene mreže na kojima se piše tako kulturno kao što se nekad pisao u javni WC? To je taj rečnik. Izvinite, zamisli koliko neko mora bude dokon. Kao Karleuša. Da piše komentar ispod nekog teksta. Da on kao komentariš, koga bre boli uvo, šta će da kaže da neko, ko je taj? A pričom se ne zna ko je, ne pokazuje se. To je apsolutno bez veze. To nećemo pričati o tome. Ali on to čita, znaš. A što se tiče Đokovića, čovjek živi svoj život i svoju karijeru, odigra za Davis Cup, donora mi Davis Cup nama kao reputaciji. Meni je poslao... Da li je pobedio u četvrtom kolu? Da li je pobedio u četvrtom kolu, ispao prvom, jer je učio finale. Meni je drago kad pobedi, jer je naš čovjek, ali prvo ti kažem, nisam nešto se tragično, da se tragično cimam kad izgubi i on ili neko, znaš, ne znam čega, zato što, poručujemo sad, znaš, izgubio u finalu Wimbledon i uzme 1,5 milijuna kad je izgubio, a ja se nerviram. Jedno 500.000, znaš kako bi se nervirao. Ja bih otvorio i tu agenciju za sekiraciju koju sam pričao o tebi, jedna mislita da je to najjača fora. Ako se nešto sekiraš, dođeš lepo kod mene, doneseš mi 300 evra, daš mi 300 evra, ja sam sekirao umjesto tebe, ti ješ kući, ništa se ne sekirao. Preuzimaš sekiraciju. Ništa nemoj se nervirao. Marija, šta šalju? Ja se sekiram za nešto za što nisam plaćao. Šta šalju? Čitaš poruku? Ne, čitam poruke, nego Popović malo nešto provocira, šalje neke bezobrazne stvari. Čekaj, imam tebi neke lasivne poruke šalje? Ne, nešto na naš račun, ali to je jedna u nizu onih informacija koje ćemo zadržati za nas, za familiju. Je tebe nešto iznenadilo kad se otmu kontrole? Ne. Kako ti njih smiruješ? Kako ih dresiraš? On uživa, bro, on uživa. Onda bi nas smirio, on mora biti gori od nas. Samim tim što nas uspešno smiri svaki put. Tako da, uvežban je. Isključi mikrofon. Kod njega je. Isključi aparat. Isključi aparat. Ne, on pusti kad se opustite malo. Onda se vi gori ovako trlja rukica. Čega, on trlja ruke kad vi podivljate. On ne želi da mi opustimo, jer kako se mi opustimo, pa da ne. Samo se okreni i kaže. On vode tamo tačno gde treba da bode. On zna jako dobro karakter svih nas, jako dobro nas pozna i tačno zna gde treba da zabode i kad zabode. Čim padne tenzija, on baca strelice. Kad Hrvim meni kanaluži krvi iz ušiju, a on kaže, nemojte, važi su. To je emisija, imamo emisiju. Imamo emisiju. A vrata, mi iz Krvara, meni ekspres lona sad je od ovog dak ovde. Hoće da dakle da dakle ova. I onda posle, u jednom trenutku stanem. Zašto ti držiš ovde po strani? Šta? Zaštaš me da se ja mučim s njima, a ti koji si ovladao... To je tvoja emisija, šta? To je tvoja emisija. Je li ovo ćirilica ili latinica? Ne, ovo je Ćirilica koja se prevodi na latinicu. Čekaj, meni je Popović poslao poruku, kaže, nemoj slučaj da se zakasnio na Ćirilice. Kaj, to je mislije Ćirilica poslao latinicom poruku. Pa dobro, to je taj električni telefon, ne može... Ne može Ćirilica. Ne, on ima i taj ručnik gde može Ćirilica. Tako, taj zaostavi. Nekad je bilo, daš. Da, ali može i da se vozi biciklom ili ne znam kako. Moro kad ti Mino Mar. Pa ti nikad nisi bila mala. Snežana, ti znaš različite... Aj, pitaj nešto, Viki, molim. Zašto tebe? Zapostavio si devoj. Ajde, mora stvarno spustimo loptu. Pričaš da je nešto da imamo. Mislite da će to pomoći sada, da se kao izvadimo? Snežana, promenilo se nekoliko generacija pevača. Ali sada u Zvezdama Granda i kroz žiri i kad su te novogodišnji spektakli, tu učestvuju i ovi mladi pevači koji su afirmisali i vi koji ste te pesme lansirali, oni pevaju te vaše čuvene pesme, tu se nadpevavate i ti novogodišnji programi, to je jedan spektakl po kome mi pamtimo te nove godine. Vi se takmičite svi, izađete na scenu. Tu nema... Ko se takmiči? Pa ne takmičite se, nego ko će bolje da peva? Pa dobro, pusti ga. Ko će bolje da peva? Da. Pa zna se ko kako peva, Mariću. Ovako je tebi, tako... Ne, ali novogodišnji program nije takmičan. Novogodišnji program nema takmičan. To je zabava, jednostavno... Ali to je natpeva. Čekaj, a šta je pitanje?
Kako ste se vi rani pevači koji ste bili zvezde dok nije postajao zvezde Granda, dok nisu ove generacije, dok Saša nije lansirao hiljade pevača? Saša, koliko ste lansirao pevača? Nisam čuo pitanje. Koliko pevača ste lansirao? Hiljade? Ne brojem. Koliko ima za... Pa znaš kako, ako me pitaš lično da ti kažem... Čekaj, to je divizija Zvezda Granda. Oni su osvojili svako mesto. Ja sam neko ko je vrlo ponosan i srećan kad vidi da neko mlad stane i ume da peva. Ja uživam u tom. I drago mi je da nemam emociju koja se zove ljubomora i pakost i zloba, nego baš uživam. Što se tiče Zvezda Granda, onoliko koliko sam tu, a tu sam od samih početaka, iznedrili su ja. Iznedrili su mnogo dobrih mladih ljudi, mnogo dobrih pevača. Neki su postali čak i velike zvezde. Tako da mislim... A kojim pevačicama si ti davala neke savete? Svakome ko me pita, ako umem, pokažem i pitaju. Ja sam inače sada muzički urednik Zvezda Granda, pa mi to dođe i dužnost. I govoriš kao muzički urednik, svaka čast. Hvala, Bosno moja. Ali dešava se i odlazim puno u studio i pomažem ljudima. Kogod želi pomoć i traži, od mene dobije. Emisija Zvezda Granda je iznedrila mnogo pevača. Dobrih. Pa ko nije za sebe, nije... Ali još uvek, od kad postoji serija Zvezda Granda, nije izrodila ni jednu veliku zvezdu. Da se razumemo. Kako nisam čula? Još nema, od kad je postala emisija Zvezda Granda do danas današnjih, nije još postala nijedna velika zvezda od Zvezda Granda. To ja sam... Pa mladi su još uvijek Granda i oni su se žalili da ne mogu da budu velike zvezde dok su u ropstvu Saše Popović. Da im istekne ugovor, pa će one da se razvašu. Čim im istekne ugovor? A kad im je istekao ugovor, njih više nema. Kao čarave bake. Zašto? Zato što ne znaju, zato što neko misle je pametan tamo gde nije pametan. Zato što sam ja mogao za svoju karijeru sada da uzmem i da komponujem, da počnem da komponujem, pišem tekstu, da sviram bubnjeve, da sviram gitaru, da sam sebi pravim frizuru, zato što sam ja celograd. Mladi su ljudi, uljuljka ih popularnosti, ne znam s tim da se nosi. Ja samo mogu da pevam i da sarađujem sa ljudima za koje znam da će da mi urade nešto što ja ne umem. Zašto neke potencijalne pevačice koje su imale briljantan glas, imale su hitove na početku, u jednom času nisu postale super zvezde, nego nikako ne mogu da uspostave svoju karijeru? Pa neke su, izvim što ti pa damo reći, neke su, znamo na kojima mislimo, neke su same sebi iskopale rupu zbog nekih svojih, nisu došle do hit pesma, nisu imale sreće. To je za Tanja Savić. O njoj sam govorio. Ona je mogla da bude najveća zvezda. To je trebala bude najveća zvezda ovde, da. I zašto nije poslala? Pa kažite šta sada. Ne, ali govorim... A ima jedna pevača, se vidi, ima jedna pevača od pre nekoliko godina učinu Zvezdama Granda koja je pevala lošije od... bar od 30 kandidata. A već je zvezda od svih tih zajedno. Nisam joj rekao, tada došla si rekao u nanulama. Rekao za... Ko je to? Bude mislio u nanulama za plažu, ali ćeš ti biti najveća zvezda, Milica Pavlović. Ko je Aco? Milica Pavlović. A Milica, da. Ali najveća zvezda od svih njih, zato što ima još nešto. Ima i mozga u glavu. Šta ćemo da rekao s tom gospođa? Aca Lukas kaže da se nije iznenadila ni jedna velika zvezda... Ne, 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 sve nekako se može pevati. Izvinjavam se. Nisi najbolji pevač. Aco, čekaj samo moment. Pa nisi ni ti najbolji. Estrada nije takmičenje lepom pevanju, nego skup svih elementa. Upravo to pričam. Ja upravo to pričam. Aj Sale neka kaže. Pa ne, ovo što priča Aca Lukas, što Aca priča da od kad postoji takmičenje Zvezda Granda, nije ni jedna velika zvezda napravljena. U kom smislu nije napravljena? Nijedna zvezda Granda do sada nije, recimo, napravila solistički koncert u areni ili nije napravljena... Da punila stadione kao Brena, kao Ceca, kao Aca Lukas. A bili su potencijali. Tako je. Tako je. To su sve pre rata, pre 90. godine i tu treba gledati malo i sa tog aspekta. Naravno. Tada je bila velika Srbija, odnosno reći Jugoslavija. To je isto. I... Nazovimo kako hoćeš, mislim šala je naravno. I šta se dešavalo? Svi danas koji nose šnjur, koji pune, su, nazovimo, predratni pevači.
Čega, ja nisam predratni prevrčivu. Ja si kao ti, eto, vas dvoje ste časni izuzetcima i Mariji, ali 90% je Snežana, Brena, Cece, jedino, pa sve to bilo pre 90 godina. Jesi, kako nisi? 90. Kad je bio rad 90. Dobro, mislim da je sada, Snežana, izvini. Ja sam album 95. Mariću, mislim da je sada i velika hiperprodukcija, ali zato je Grand iznedrio zaista mnogo puno dobrih pevačica, kao što je Tanja Savić, kao što je Slavica Čukteraš, Rada Manojlović, kao što je, ne znam, Aleksandra Prijović, da ne nabrajam dalje. Milica puno znam. Dorovića. Pa svi znam. Vidite kako ne, on barata, barata materijom, bre. Zbrelio se sve. Ja sam tebe potcenila, bravo, tako, Marić, tako. Bravo. Ti si mišljala da ja samo znam Jelenu Karleuš, pa znam dobro, ja. Dobro, bravo, svaka čast, premio si se. Znaš šta fali grad produkcije za ta, da bi napravio takih... Ne, kako na, da nastane zvezda koja puni stadione, arenu? Evo, po meni fali ovo. Fali još jedna sekcija mama, sekcija u celoj firmi. Sekcija koja se zove sekcija za veliku zvezdu. Iz ove generacije sada ćemo izabrati jednog ili dvojicu, to možemo svi da vidimo. Svi smo dali šta će sad biti. I onda ga ne staviti u isti koš s ovima koji su isto zvezda, ali nisu velike zvezde. Tako je. U smislu, kad se pogađa svirka, u smislu kad putuje, u smislu komu je menadžer, u smislu komu je orkestar, on mora sve da ima posebno. On mora da bude potpuno drugačiji. Je tako možda napraviti zvezdu. Tako je. Ako je on u istom košu sa svim ostalima, onda ne može. One su htjele da se izvuku ispod tvojih skuta. One se žele kao... Vidi. One žele samostalno. Našli su neke ljude koji su... A samostalno lete u Ljuljka i malo popularnosti. Nije to. 90% Zvezda Granda su okej, zaista i slušaju i tako dalje. Ne ulazim sada u to. Nego ovo što je Aca rekao. Vidi. Svuda u svetu, gde pobedi jedan, onaj koji je pobednik, na njega se baca sve. Znači, najbolje pesme, najbolji marketing, najveći marketing, čitav tim ljudi radi i tako dalje. Mi, recimo, iz posljednje garniture Zvezde Granda smo izdvojili i zadržali njih 22. Pretprošle godine ih je bilo 20. Ove godine će opet biti 20. A kad bi samo o pobedniku vodili računa, i samo njega vodili, možda bi mogli da napravimo jednu zaista... Ne svake godine, nego kad osjetiš, to sam osjetio, Tanju Savić, odmah kad je još u takmičenju bila ili ne znam koga. Ali, ostaviti tih 20 pevača, nek oni rade kako rade sada, ali ovoga uzeti i odvjeti u posebnu kancelariju, u posebnu priču, u posebnu sekciju koja će se vrinuti isključivo samo njemu. Čekaj, a ko je tebe uzeo? Ili mene? Niko je nešto drugo. Poza je, džabe nekog i uzmeš. Ako nije rođen, ako nema zvezdu, čao, džabe. Jelena, ja nisam rekao da bi ga mi napravio što je Aca rekao. Ne može iz svake generacije ta jedan, možda se desi u 3, 4, 5 godina se takav jedan napravi. I opet je pitanje da li bi bio zvezda. I to je pitanje, i to će pravo. Ali jedino tako može nešto da se napravi. Prosto je nemoguće da u 500 kandidata, koliko ih u proseku ima svake godine, ne postoji bar jedan koji može da bude mega zvezda. Može u 500.000 kandidata ne postoji nijedan. Tako je. Ne rađe se zvezda svake godine. To mora bez rođe. Ima još jedan problem, možda. A gdje da nađu pesme? Veliki pritisak medija. Najskuplje pesme. Sad si rekao pravu stvar. Najskuplje pesme. Pa ja ti kažem da sa pesmama ima problem i Jelena, Cezarija, i Brena, i Seka. Oni imaju pare da kupe, a ove druge nemaju. Ja nemam problem sa pesmom. Zato što ne držiš nisam problem sa pesmom, to imaš problem sa glavom. Ako imaš problem sa pesmom. Bravo! Bravo! Ja nemam problem sa pesmom. Glup čovek ne može da bude velika zvezda. Jer pesme ne mogu se nađu. Bravo. To je tačno. Sve kao tražim pesmu. To što je Jelena. Alo, ljudi. To osjetit će nositi. Pa ja ne tražim pesmu, ja imam pesmu, govoriš mi. Ja ušte ne razmišljam da ću da letim na pesmu. Ne zanimam, ja ne zavisim od pesma. E, zato treba budeš velika zvezda. Pa što Jelena Karleuša nije izdala... Šta će ti pesma? Pesma dođe, Pa što Jelena nije izdala, već nekoliko godina nije izdala ovaj... Izdala sam dve pesme sad, aj nemoj... Pa ne, drugo su dueti pustili, ali tvoju pesmu. Ajde, zašto? Čekaj. Zato što neću da snimam... Nešto što mi se ne sviđa. Čekaj! Nešto za šta nisam sigurna da će biti mega hit. I niko mi to ne nudi i ja sam u stanju... I šta je problem? Nekad ne možeš da budi sigurna. Čekaj, šta je problem? Šta će biti hit? Problem je što ja kada čujem mega hit, ja ću da snimim. Sada ću ti kažem, ja imam mega hit. Taj bi bio najbogatiji čovjek na svetu. Ja trebam što imam mega hit koji ne mora da snim pesmu. Ma ne znaš, Jelena, svako vreme ima svoje. Sada čekaj, nemoj prekaška priča. Pa ti
Preplašite reklame! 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 Svakom upadaš u reč. Zato što ja... Reklame! A reklame, čovječ? Isu reklame? Reklame. Nemoj sad džabe priča, šac. Ovde je Marija preuzela kontrol. Reklame, pusti reklame, dajte nam malo bre da danemo dušu, sad ti poveć menjamo. Ne, idem bre, što je... Ne ideš ti nigde. Ne ideš, ne. Kako? Mojke mi je da bre, bude danas, bre, čekaj. Saša, dok je ide ova trka u marketingu, u režiji, u rejtingu, u share-u, ciljnoj grupi, mi smo se pretvorili u... nekakve idiote koji gledaju samo, pa ajde sad da pritegnemo, pa i ne znamo kako do kraja emisije da vodimo, jer gledamo trenutni rezultat. Pa dobro, vidi... Mi ne razmišljamo o tome, mi smo uvijek negledani. Ali ona je skromna. Dobro, ali vidi, rejtinzi televizije uslovljavaju i koliki će im biti prihodi, naravno. Mislim, pričam sada o ovim nacionalnim televizijama, o Happy u prvoj, RTS-u, dobro, RTS je i na budžetu, pa nije toliko sada, ti rejtinzi nisu toliko, baš toliko bitni. Ali, recimo, Pink televizija, Prva televizija, O2, ne znam, zavise naravno od rejtinga. Koliki su rejtinzi, toliko će televizija i da zaradi. Prema tome, program mora da bude što gledljiviji, što bolji i što su veći rejtinzi, to su veći prihodi u marketingu. Jer i marketinške agencije, a i organizacije razne koje se i proizvodi koji se reklamiraju. Naravno, sve firme vole da se reklamiraju u onim emisijama koje su najgledanije i gde će taj marketing i ta reklama zaista doneti. Ali evo, ti si neka moja generacija i mi smo kao mladi na festu gledali jedan film TV Mreža. I govorilo je o jednom čuvenom američkom voditelju koji je najveća zvezda bio u Americi i počinje da gubi popularnost i pada mu rejting. I on ne zna kako da spase rejting i pojavljuje se na ekranu, uzima pištolj i ubija se. I to ostvaruje najveći rejting u istoriji američke televizije. Mi smo mislili, eto, to su ti ludi Amerikanci. Kao i u onom filmu Konje ubijaju, zar ne? Dobro, ne sekiraj se, neće se ovde niko ubiti da bi digao... Znaš kakav je rejting bio? Znaš kakav je bio rejting? Kad smo mi, klinac sam ja bio, i u, recimo, Staro Sovjetsko savjezu, pa je kod nas, ono, dva kanala si imao, na prvo priča Tito. I to je Milina. Tito, a ti pritiša, znaš ono, onaj što se ovako menjao, ping, drugi, znaš ono, kad dvojka, pritiša dvojka, kec ispadne. A drugi program okreneš, a drugom programu generalstvo je. Nemo neko slučajno da nije gledao prvi program. Kontroliš ove koje... Na drugom, jel da? A nisu bili daljinski, nego si morao da dođeš do televizora. Pa ne, ne. Sad ti nećeš da slušaš šta priča drug Tito. A ove stoji generalniče. Nemo neko slučajno da nije gledao prvi program. Da, da. To je na drugom programu. Ali sigurno da je budućnost realitija smrt u realitiju. Evo ja to bez zezanja mogu da kažem. Samo malo. Samo malo. Jelena. Budućnost realitija da će se u ovom vašem ludilu koje ste napravili, između ostalog i Marić i ekipa, da će se na kraju od neko od ovih ludaka u realitiju ubiti. Čekaj, Jelena, se ne razumeš. Pusti je završi pa replicira. Ne zna, Jelena, ne razumeš. Pusti me da kažem istinu. Evropska unija je... Čekaj, Mariću, sad ja moram stvarno da preuzim. Ulazak traži svake godine. Znaš o čemu se radi? Marić, kogo dođe u emisiju, vidi, evo sad ga ja prekidam i sad narod ne može čuje šta je on rekao. Mariću, ti postojiš pitanje i oma daješ odgovor, ali nemoj, pusti neka kaže pa repliciraj. Ajde. Hoćeš da ti kažem istinu, neko će se u realiti ubiti ili će neko nekog ubiti. I šta ćete onda? To je humoristička emisija. Pa ti uzimaš to ozbiljno šta se dešava. Pa to se ljudi smeju kao i vama. Pa ja vidim da oni ozbiljno i vode ljubav i tuku se i psuju. A neće niko nikog ubiti. Pa nemoj, Jelena, priča sva. Pa vi tu dovodite ljude koji nisu baš elita. Pa Jelena, kad čuju tebe i druge kako se zezate, ljudi bi rekli da niste normalni. Evo da čitamo. Što je istina? Mi nismo normalni. Čekaj, vi niste normalni. Kako? Pa evo. Pa evo šta piše ovo. Pa evo, evo, Marija Šerifović, kada je Saša Popović me neće u Grandu. Šta piše ovo?
Meni to nije poznato. Ti čitaš ono što piše u novinama. Ja sam u Zvezdama Granda upravni odbor. Ono što piše u novinama, to ništa mi nisi vrgli. Ali realiti su tu da skreću pažnju sa očene situacije. Novine pišu i ono što nije rečeno. Pa ne, one pišu samo što nije rečeno. Čekaj, Saša, kad pišu šta je ko rekao u Zvezdama Granda, to često nije ni rečeno. A često ima potpuno izmišljenih naslova. Čekaj, i ovo u realitiju što pišu da se dešava, to se nije ni dešava. Ja pitam je se dešava. Ako se desi mega, mega, mega sranje, šta ćemo onda? Pozvaćemo tebe da vidimo kako da se rešimo. Čekaj, ti si tu svoja na svome. U svom realitiju ja nisam svoja na svome. Svakako realiti je gde, na primjer, moja majka bila učesnik zato što ona obožava Parove. I ona gleda Parove. I ona voli, evo, pozdravljamo moju mamu. A tvoja majka zna da je to humor i šala? Nije. Marić, hoćeš da počnem ozbiljno, dve ozbiljne rečenice. Malo pre si rekao, Evropska unija neće nas pustiti bez gej parade i realitija. I realitija. To je uslov svih uslova za otvaranje svih poznata. I šta je ono sporno što i realiti smo u Evropskoj uniji? Čekaj, ću ti vam prekidati. Pa treba još više realitija. To jeste uslov. Na svakom porazu. Gledaj. To jeste uslov. Jeste, evo, Aca je čovjek evropski putuje. Ne bude možno, to jeste uslova. Nastao je taj veliki brat, taj neki holađani bolesti, je izmislio neki holađani minor, koji je sektaš. I zašto oni forsiraju da mi imamo gej paradu, da je primljeni u Evropskoj uniji i da imamo reality? Zato što vidi, sad će u reality se neko poradi. Pa će tu bebu da čuvaju, pa će tu bebu, mjesto da čuva mama, eventualno baba i deda, da čuvaju raznorazni ljudi okolo. A vidi ovako, dobro znamo da je sektaška verzija života uništiti porodicu i osnovu postojanja ljudskog društva porodicu i napraviti komunu, živjeti u komuni. Pa to je 68. Neko dete bude rodilo, neko dete se bude rodilo u komuni, misli da to nije zagledaj. Tako je nastao veliki brat. A ovo su sad neke varijacije na to, ja nemam ništa protiv i ti si u pravu, ljudi se smeju. Ali nisam siguran da baš ovi što zovu tamo kod vas da komentariš ono da se baš smije, oni se svađaju, mi su komentari komši koji se biju zbog parova. Čekaj, to se bije publika, a ne ovi unutra. Brako, ljudi bre, u kuće ovo će se biju, brako. Ali, Mareću, kada je reč o gej paradi, kada je već pomenuo gej paradu, ja kao kuma... A, gej parada tek. A tek gej parada. Ja kao kuma poslednjeg gej prajda u Beogradu mogu da kažem da poštovati, samo malo, poštovati ljudska prava jeste nešto što... Pa nema, nikom može da približi svetu gde se to odavno poštuje. Gde su ugrožene njihove ljudske prava? Vrlo su, vrlo su ugrožene. Jer imaš negdje da odeš na posao... Živimo vrlo homofobno. Slušaj me, bre, nije, nisi u pravu, bre. Pa ne, nego su oni, bre, oni su iznad nas, bre. Pa gde piše kad ide da traži posao? Piše da si peder. Ne piše nigde. Nije stvar u tome. Ima nagražba. Da li su ti peder ili ne? A što ne napravimo mi paradu? Ba, ali, ali da... A što ne imamo mi paradu? Sačekaj, kakva zamena teza? Ali zamisli da piše da je peder. Pa ne bi ga niko primio nigde. Pa nigde ga ne pita niko. On bi bio zaposlen već. Pa ne pita ga niko. Pa šta je ugroženo kod njegovno? Pa čekaj. A šta je onda problem ako je neko peder? Pa kod njih je mozak. Ali zašto je onda problem ako je neko peder? Pa nije problem. A misliš da oni nemaju problem? Pa nije problem, ja ne znam. Oni nemaju, ti to su izmišljeni problemi. Oni imaju problem, zašto im ne da se nimaš jebu na ulici. Pa ovde žene nemaju... Aco, brate. A, malo. Oni imaju problem. Aco, pa ovde žene nemaju ista prava. Ovde žene nemaju ista prava kao muškarci, a kao LGBT populacija. Oni imaju problem Ko se gleda u Cirihu? U Srbiji gde je normalno da čale tuče kevu, a nije normalno da se da na paradi gleda u Cirihu kako se ne izmiriš jebu pederi na kamionu. E, ovde se neće jebati, to ti ja kažem. I moje dete neće gleda pedera s jebu na kamionu. Laj, laj, maco, laj, laj, laj. Čekaj, gde si ti to gledao? U Cirihu. I to su naravno išao sam da radim normalnu stvar. U odnosu na sve ove nešto što... Išao menjajte kremu, nemoj da bude ovdje problema. Ostavite pedere da budu pederi, straight ljude neka budu straight. Ostavljamo pedere da budu pederi u svoja četiri zida. Zašto? U svoja četiri zida. Zašto četiri zida? Zato kad mogu da uvijek. Ali što ti ti da kažeš da, na primjer, ako sam ja peder, da moram da sedem u četiri zida, neću. Pa ne, neka se jebe u četiri zida. Pa ću uložiti tebe. Ali oni na ulici nemaju seks. A oni uče na ulici se jebom. Oni nemaju seks na ulici.
A oči... Oni traže pravo na ulici. A oči nas da jebu, pa nećemo. Ne, ko će tebe da jebe? Ti nisi nikova ciljna grupa, Aco. Da, da. Ali oni su vidi ovako. Ajde da se. Nemam ništa protiv homoseksualaca. Traže prava koje... Ajmo mi. Traže prava koje nisu oduzeti. Oni žene nemaju svoja prava. Ajde, vratite se. Posanac, ajde. Vraćamo emisiju u normalne tokove. Pogledajte. Kad i onima ne zabrila. Mariću, tražio ti gledaj. E, da li smo rekli u isto vreme? Da li smo rekli tražio se? Ajde, da vratimo, moramo se u normalan tok. Čekaj, Posanac, vraćamo u normalan tok. Vrati se. Jelena, možemo... Jelena! Znaš zašto se svađa? Zato što? Eba, zato što si nevaspitana, bre! Nemoj prekrška priča! Znači, pričam ja, pa pričaš ti. Nemoj da me prekidaš i nećemo se svađati. Znači, ovako. Nemaju seks na ulici. Znači, ovako. Da, stav, da. Ja smatram da ovde se. Pa čekaj, bre, Mariću. Ljudi homoseksualne orientacije nemaju ni jedan problem sa svojim ljudskim pravima. Mogu da rade šta hoće, pa ne mogu da se žene. Nemoj da me prekidaš kad pričam, bre. Nemoj, bre, da zezaš, bre. Znači, mogu da se žene kad hoće. Ne, ne mogu da se žene i neće moći... Ne mogu da se žene. Ne mogu da se žene. Ne mogu da se žene. Nek žive, nek se drže za ruke. Pa ti sada kršiš njihovo prava zato što ti daš sebi za pravo da govoriš šta mogu, a šta ne mogu. Mogu šta hoće. A ne mogu da usvajaju djecu. Zato što su isto ljudi kao i ti. A kako se dva pedera da usvoje djece? Ste normalna, bre? Alo, bre. Alo, bre, čemu ti pričaš? A kako, bre? Ko si ti da drugom čoveku daš pravo? Ja sam normalan čovjek. Da li ima pravo ili nema pravo? Pa da ima pravo, da bi joj Bog da ga rodim. Da ga rodim, a ne da ga usvojim. Ljudsko pravo na život i rad ima svako. Da ima pravo, dao bi mu Bog matericu, a ne bi mu dao guzicu. Bosanac, vrati se. Čemu bi pričao? Ne mogu se ne vrati. Nemaju ugroženo nijedno ljudsko pravo ovde. Kad traže posao, niko te ne pita si homoseksualac. Kad ideš da nešto uzmeš, da nešto kupiš, da kupiš kuću, niko te ne pita si pedar, ne možeš da kupiš kuću. Prvo tome, šta je ugroženo kod njih? A jel ugrožavaju oni tebe? Ugrožavaju me. Kako, bre? Sa paradom. Molim, kako? Pa što ja ne mogu da napravim paradu? Pa pravim paradu, sad ja! Pa pravim paradu! Hoću ja paradu, hoću ja paradu! Ja da idem sad sa mojom ženom, sa ribom mojom, da se skine goda kada se karam sa mojom ribom na kamionu i da mi niko ne zna. Niko na paradi se ne kara, nisam. Da me ne uhap se! Niko se na paradi ne kare. Ja da se igram i da se skira goda, da mi vire... I ti nemaš pravo da oduzmeš ili da daš nekom pravo? Ne može! Kako ne može? Ti ćeš da kažeš da li može ne može? Ne može, moje dete da gleda. Nenormalne stvari. O čemu ti priče? Pa tvoje dete gleda i ubijanje, ubijanje i moje dete ubijanje na televiziji, pa ne znači da će sutra biti ubica. A bolje da gleda ubijanje nego jebanje u dupe. E, ljudi, mnogo ste ovo isprebanalizovali, ova tema je... Ne, nismo isprebanalizovali, ja pričam o stvarima. Znači, dobacio si ovu temu na jedan i na jednu nizu. Traže ljudska prava, kakav je ljudska prava? Ne, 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 nisi pravo. Pravo koja ti imaš. Da idem na šetam i da viću tederi, da prava koje ti imaš. Dobro, ja ću vidjeti svaki dan sa stojnja ljudi da vičem jebači, jebači. Dobro. Koje boje zastava moje da budu? Koju ja da stavim boju? Koju ja boju da stavim kemete? Koju ja boju da stavim na moju zastavu kad ste sve boje uzeli? Čekaj. Pa koji da stavi boju kad su oni uzeli sve boje, brate? Čekaj, a mogo bi ti da... Nikova stavlja. Da li si ti normalan? A vidiš ti normalan. A šta se ti boriš kad ti normalan isto? Ne. A ti nisi normalan? Ja sam... Čekaj, ona normalna. Ja sam za to da svako ljudsko biće ima svoje pravo. Pravo na seksualnu orijentaciju, pravo na život i rad. I da ga niko zbog njegove seksualne orijentacije ne stavlja u neki kalup. I daj mu pravo, mu ne daj pravo. Koji kalup? Ima pravo kao i ja. Šta? Neću ja da mu daj pravo ili ti. Jel ima pravo da rodi, dete? Ne, ima pravo da živi kako želi, ako ne ugrožava tebe. Jel ima pravo da bude trudan 9 meseci muškarac? Ima pravo kako? Hoće da doji dete? Ako je neko gej, ne želi da rodi dete. A šta želi? Da rodi majmuna. Ne želi da rodi. Ne želi da rodi. Želi da živi normalni život. Ajde, vrat. Pa živi normalni život. A komu brani da živi? A komu brani da živi? Jel mu brani neko?
Gde su ugrožena ljudska prava? Pa, ja, reći, šta je ugroženo? Pa, gde vide, gde vi, navijače, gde vide pedera? Pa navijači, gde vide drugi navijači, oni i drugi navijači su ugroženi, oni se bio među sobom. Ovde su i žene ugrožene, ovde su svi ugroženi. Jeste, super su ugrožene, ja nisam mojio pipro dobio 10 meseci sada. Čekaj, čekaj, pa to je sam ja ugrožen, a gde sam, šta je sa mnom? E, pa tu dolazimo do prava u Srbiji. Tu dolazimo do pravu nemoj da pričamo neke stvari i nemoj da me teraš da se derem ovdje kada sam pevao koncert 8 sati. Slušaj vam, nemojte pričati nešto što nije tačno. To je... Nikom ne znam. Moraš i ti ja ću se boriti za svoja prava. Hoće da nam Evropska unija... Slušaj, bio sam na paradi u Ciriku, vidio sam u Berlinu paradu, prošao sam paradi. Hoće da nam uvedu dede od 88 godina koji se šetaju tanka gaćama, da se šetaju po Beogradu, dede kojima se sve raspada. E, ajde... To hoće da urade, to hoće da urade. Aj, Marija, vrati se. Evo da ti kažem. Marija, ja imam mnogo, samo malo. Čekaj, mnogo prijatelja homoseksualaca koji niti šetaju u tangama, niti žele da eksportiraju, niti da jebu nešto javno. Žele samo da ih niko ne ugrožava. Ko ih ugrožava? Spusti ovo. Ljudi, pa nema smisla. Ajde malo rečni smijete, pa nije to vreći. Baš me briga za... Evo sudnik dana. I znamo da je se jako ružno. Ajde, napusti ćemo emisiju. Apsolutno. Ima smisla. Kliko treba da brani prava LGBT populacije, to je Marija koja će sad nešto reći. A ti si bre, jedan bre, jedan bolestnik bre, više LGBT. Marija, ti treba da braniš ljude koji su slični tebi. Pa jedan bre, više prijatelja homoseksualaca nego ti. Ajde sada reći. A ti imaš veću publiku homoseksualaca. Ali ima više prijatelja homoseksualaca nego ti. Ja mislim da je, za početak, samo ću reći jednu rečenicu. Mislim da je jako ružno i nekulturno da se o osobama drugi orijentacije, uopšte komentariše na takav način. Znači, ti možeš da... Ja nisam ništa ružno komentarišao svoje mišljenje. Jesi, pa jesi, jesi. Bio si pomalo i bezobrazan i vulgaran i niko ti ne oduzima pravo da imaš svoje mišljenje. Ali nisam bio bezobrazan i nisam nikoga uvažavao svoje mišljenje. Jedno drugom u red, zauvijek, ja ću se zaista truditi da budem glasnija. Znači, ti imaš pravo na svoje mišljenje i potpuno u redu. Ali samo nije okej na takav način iznositi svoje stavove. Ja ne smatram da neko treba da ima kod konja seks. Ja to ne mislim da treba. Ali, ja sam pevačica, evrovizijski pobednik, koji je u Štokholmu, u Berlinu, u Italiji, gde god hoćeš, za velike novce pevala na gej paradama, gde se ljudi zabavljaju, druže, uživaju u mojim pesmama, gde ima i straight ljudi, i ovakvih, i onakvih, i bre, svako ima pravo da bude zaljubljen u ovaj mikrofon, dokle god on tebe ne ugrožava. A činjenica je da te ne ugrožava. Osim ako te neko ne napada. To je okej. Okej, okej. E sad ja. Znači, na gej prajdu se propovede samo ljubav. Čuti bre, ti zavežu jedan bre. Ne, neću pričati o ovom ovo tebi pravi. Ne, pa ja ću ti odgovoriti. Divno si rekla. Slažem se sa svim što si ti rekla. Ali ti to nisi meni rekla, jer je to što ti si meni rekla, ja znam šta si to, zašto si to meni rekla? Šta sam ja rekla drugačije od toga što ti? Ovo nisam rekla ni tebi, ovo rekla sam ljudima koji su slušali. Ti si rekla to i ja se slažem s tim, evo, bravo. Bravo, ali ja nisam, ja nešto rekao drugačije. Ja ponavljam da mi neko od vas kaže, vas boraca, gde su ugrožena ljudska prava homoseksualaca u ovoj zemlji? Pokažite mi gde su ugrožena. Jel mogu šetiti dva pedera da se drže za ruke? Ne mogu, ja ću odmah da ih napadu. Da kojim brani? Gde? Gde hoćeš? Gde bre? Gde god hoćeš? Ne lupaj gluposti. Pa mogu bre. Pa ne lupaj gluposti, polomit ćemo bre kocki. Polomit ćemo kocki i doće poveći u hapniče. Ajde, nem živaca. E, ajde, to je živaca. Čekaj bre, nemoj da mi spočitavaš nešto što nisam rekao. Ali nisu pravu! Jesam. Nisi? Jesam. Pa nisi. Hoće nam polome kocki, hoće. Hoće i? Jer će zove policiju i policija će uhapse to što mi je polome kocki. Ajde, živaj. Šta je problem? Nije, nisu pravu. I posle tri lomljena ja po prvi put u svoj životu se pričam da ti treba da pričaš da nije okej. I treba da pričaš, zato što se LGBT populacija pita zašto ti uvek ćutiš, a ti si jedan od najuspešnijih pripadnika. Ne, ja samo kažem, svako ima pravo da bude što hoće, bre. Pa ko su mikrofon? Ali tebe ne ugrožavaju! Osim ako neko neće da te guzi! Ma ko je rekao da se ne nešao? Jebo te! Ma daj, ne zajebavaj, maco! A šta sam ja rekao drugačije od toga, bre? Ajmo dalje. Nećemo dalje. Šta sam ja rekao drugačije od toga? Čekaj, Aco. Mariću, neću da mi... Neću da mi niko spočitava nešto što nisam rekao. Presudi ovaj sport. Ljudi, bez tamo. Ne može tako. Ne može tako. Rekao sam dve stvari. Dve stvari. Da nisu ugroženi i rekao sam da ne mogu da osvajaju decu zato što je Bog da je dao da rađaju, dao bi da rađaju muškarci. I to je kraj priče. To misliš i za dve žene?
Jel ti je to malo lepše? Pa možda napraviš veštačku oplodnju. Jel ti to malo lepše? Pa možda napraviš veštačku oplodnju. Jesu ti dve žene malo lepše? Ne, nego možda napraviš veštačku oplodnju. Malo ti je primamljivije to, a? Jao. Kako ti? Ni jedan niste primamljivo. Ni ti nama sigurno. E, vidiš, Mariću, ovako se pravi šok. Ovako, nisi valjda. Ja vidiš ti, Mariću, sad kako je meni u Zvezdama Granda. Ne, ja sam sad stvarno, vidi, ja sam sad stvarno iznervirao, da se razumem. Čekaj, ovo nije bila gluma. Ja, ovo je stvarno ozbiljno. Ozbiljno iznervirao. Čekaj, zato što hoću da ti kažem, da meni ne može da spočitava, rekla sam rekao što nisam rekao. A ja sam lepo, jasno i glasno rekao da ovde nisu ugrožena ljudska prava nikome, pa ni, kako se rekla, LBGFT populaciji. Prema tome nemoj da se... Dobro, kolokvirali smo ovo. Nije, niko ugrožen. Ovo je, bre, ova zemlja ima ljudska prava najbolja na svetu, bre. Jer možda radi ko šta hoće. A ja bi malo to zategao kad bi volio. Čekaj, ti bi malo ta ljudska prava... Ja bi zategao, bre. Ja kažem. Kakva ljudska... Mariću, da mi malo prošetamo dok se ovaj... A gde ćeš više u ovoj zemlji nego pritegnuti? Mislim da ti treba da kreneš tim pitanjima što si pripremio, pa postavljaj, ajmo malo pređemo na druge teme. Pusti ti nas, pa će ovo da završi loša. Ajde, Mariću, ajde, daj presudu. Ne, ne, ja neću da dajem konačnu odluku, jedino će... Pa ne, ti si... Pa jeste rekli konačni obračun! Pa ne, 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 Saša rekao da će vas da ulirao si, ako se ne pokaže. Izvini, Mariću, ti si krenuo sa tom temom, ti i završi. Ti daj, ti daj završnu reč. Čekaj, ti daj završnu reč. Ne, ja sam za ljudska prava, ja nisam ništa... Mogu li ja nešto? Reci, evo ti kao čovjek, evo duboko iz naroda. Ne, ne, ja ću reći svoje mišljenje, a mislim da je ono ispravno. Zašto? Ljudska prava kao ljudska prava nigde se ne potenciraju i svi kažemo da imaju ili nemaju. Dokle god su, i to su nečija djeca, niko od nas ne zna šta mu se kod unučeta, kod djeteta može zalomiti. Da li će on biti ovakav ili onakav. Ali, da ga neko mlavi bije, lomi mu koske, ko što kaže Aca, pa ide u zatvor, e, da neće, baš da može. Pa niko... Samo dozvoli. Ja sam prisutan bio jedne godine, išao sam da oči pogledam, pregledam, pa su mi stavili, rašili oči. Zjenice, kad je bila prva krvoločna tuča na Trgu Republike, onog momka koja su umlatili na mrtvo ime, ja nisam znao šta je. Idem i uzeo sladoled, pošto volim sladoled, u to nevreme nailazi. Oni misle da je to deo parade. Vidim, neki me momci gledaju. Samo dozvoli, samo dozvoli. Samo dozvoli. Na Trgu Republike. Samo dozvoli. I dođem kući i vidim... Na Trgu Republike liže. Jes. I gledao sam, samo da završi. Evo, samo još dvije rečenice i neću više. Kad sam došao kući, vidio sam šta se dogodio. Znači, da li je neko meni trebao greškom da razbije glavu na račun nekoga koje se tu našao kao i ja? Da li namjerno ili nenamjerno? Samo dozvoli. Ne, četiri prsta na to. Samo dozvoli. Samo da završi. Znači, svako takav je nečije dijete i treba ga paziti i nema niko pravo da ga mlavi, bije ili jedino gdje su ugrožena prava homoseksualaca, to je što im treba kordon policije kada to izražavaju. Ne bi je trebalo za dve, tri godine. Izvini, Aco, ja kad sjednem u park, samo dozvoli, u park sa devojkom policija dođe i kazni mene ako sam nepristojan. Ali ne dođe homoseksualac da prebije mene što sam sa devojkom. To govorim i obratno. Znači, niko nikog nema pravo da bije. To je ono što je... Ja nisam rekao, čekaj, stani. Pa nije samo taj dečko dobio poti. Pa svaki dan tako nekog prebiju, a nije homoseksualnost. Pa što ćemo pričati? Znači, hoćemo Evropu na silu. Pa čekaj, pa jesu momci osuđeni? Jesu momci navijači Partizana osuđeni na pravdi Boga po 20, 30, 35 godina zatvora zbog onog pederčine Francuza govnara, onog koji je stajao na sred onoga prema žestika, stajao na sto i imitirao avion i bombardovanje i zajebavao se s narodom okolo i zajebavao se ceo narod okolo koji je sedao mirno i nije ih dirao, da bi na kraju sam skočio sa onog stranja i da momci nešto dobio 30 godina zatvora zbog toga što mi moramo da se dodvorimo u Evropi. Ali daj, neću imati u Evropi. Hajde vam malo, mirnija tema. Neću imati, ja neću tako Evropu, boli me dupno. A dokazano da čovjek nije prebijen. Dokazano. Da se vratimo. Ali Mariću, nemoj da brineš.
na vlasti je i ovako i na snazi cenzura medijska, tako da ovo neće sutra niko preneti, nemoj da biš. Čekaj, ti misliš da neće ovo svanuti na neki naslovni stranu? Kostore, da hoću, ja stojim iza toga u životu, sve što kaže, ja stojim iza toga. Isto, ali cenzura je na snazi. Ma nema cenzure. Emisija će dalje da je takva da se za naslovne strane upravo biraju ovakve reči. Gospodo draga, ne treba u Evropu ići ako treba da mi... Mijenjamo osnovna pravila našeg života. Čekaj, ja, koji je bio normalan. Aco, kao da nije svejedno da li ćemo ući u Evropu spreda i od pozadnje. Pa mi smo u Evropu. Nije bitno. Bitno je da ućemo. Kraj, gotovo, lako. Alo, ja mogu da pričam kako hoću. Ja nisam političar, ja nisam profesor fakulteta. Za mene svi znaju ko sam i šta sam. Znaju da sam pametan, a mogu da pričam je ružno, a mogu da mi stane i govno na glavu, dobro mi stoji. Prema tome ja mogu da kažem šta. Oni će misliti da to je neka umetnička kreacija. Prema tome, ja sam taj koji može da priča što hoće, pa neko nek se ljuti, nek se ljuti. Ja pričam stvarno što hoću i što mislim. Pa dobro, svako od nas to radi, zar ne? Evo, da, samo što... Saša, počeli smo sa konceptom Zvezda Granda koji je lansirao mnogo talenata i onda se pojavilo... Šta je sad? Moramo promenimo temu. Sad treba da bude kraj. Sad iskreno. Mariću, završava emisiju, mislim da stvarno... Bolje ti je. Bolje ti je. Imali smo kulminaciju u emisiji i mislim da ovdje... Čekaj, ti lepo rekao da su one spremne na polje. Ovo je trebao da ide u deset. Ja sam ti lepo rekao da me pustiš nije kući na polje. Da si me pustio nije kući... Ne, ja sam samo očekivao da ostaneš još da razbiješ ove pipometre koji su nepravilno raspoređeni i on je to uradio. Razbili smo sve. Baš me briga za pipometre, da sam se razbio ja psihički od ovdje. Dragi gledalci, ovo je bila Ćirilica, laku noć, idemo. Ajmo, Mariću. Evo, dragi gledalci, moramo da reklamiramo i banke i poštansku štedionicu, nisu sve banke u Srbiji. Strane, poštanska štedionica... 100 godina tradicije, isplaćuje penzije i pre nego što dođe prvi u mesecu. Do sada proizvedeno 10 miliona šporeta na drva Smederevac. Dolaze hladni dani, hladni rat, ako nestane struje, ko zna kakva kataklizma šporeta drva, neće nam biti hladno. A mi imamo i vina, sad ne znamo gde, evo ovde su ta vina. Znači, ulazimo u Europsku uniju, moraju autohtone srpske sorte, Prokupac, vino koji su pili i Stefan Nemanja, i Stefan Provenčanin, i Sveti Sava, i Car Dušan, i knjez Lazar je ovo vino služio na knježevoj večeri. A nezgoda je bila što je ovo vino su pili i Marko Kraljević i njegov otac u oči Maričke bitke malo više popili pa se udavili u mutnoj Marici. Za večeras toliko, ovo je bila Ćirilica.